Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega želimo se zahvalimo svima vama koji nas podržavate mesečnim pretplatama, odnosno donacijama na Patreonu. Ukoliko želite da nas podržite na taj način, mislite da vredimo dovoljno da budete svojevrsni producenti ovog podcasta i obezbedite njegovu dosadašnju i buduću nezavisnost, to možete raditi preko linkova koji se nalaze u opisu ove ili bilo koje druge epizode i hvala vam puno na toj podršci, zaista nam mnogo znači. Ukoliko želite da nas podržite jednokratno, onda to možete raditi preko linkova PayPal linkova koji se takođe nalaze u opisu ove ili bilo koje druge epizode, bez obzira na platformu gde nas slušate, to jest gledate. I naravno želimo se zahvalimo našim partnerima koji nas podržavaju. Od samog početka su tu sa nama Volt, u pitanju je sajt za kućnu dostavu, kao što verovatno znate. Ako ne znate, napravite profil na Voltu, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite popust na prve tri poručbine, tako da napravite pauzu, idite na Volt, napravite profil, poručite nešto gotivno sebi i uživajte u današnjoj epizodi. Naravno želimo se zahvalimo našim partnerima iz Fit Passa, kao što znate verovatno FitPass vam omogućava da jednom članarinom u toku meseca rešavate više sportskih i rekreativnih centara od bazena preko teretana do drugih mesta i takođe imaju opciju za zaposlene, tako da ukoliko ste vlasnici nekakve kompanije ili radite u nekoj kompaniji, da znate da ima opcija da se stimulišu dodatno zaposleni, da se poboljša kvalitet njihovog radnog vremena, njihovog života uopšteno, ali i takođe da se pospeši njihova produktivnost i lojalnost time što će im obezbediti neki vid fizičke aktivnosti koja je dobra naravno za sve nas. Ukoliko vas zanima nešto više o tome, link se nalazi u opisu ove ili bilo koje druge epizode takođe. I naravno želimo se zahvalimo našim partnerima, odnosno mi smo članovi kluba prijatelja UNICEF-a i ukoliko im to možete postati i vi, tako želite podržati UNICEF-ove inicijative koje su prvenstveno fokusirane na mlade. A kao što znate, Srbija se već godinama unazad suočava sa negativnim demografskim trendovima kada su mladi u pitanju i oni svakako predstavljaju našu najveću vrednost u ovom društvu, ali i u bilo kojim drugim društvima takođe, i sva svoja sredstva, sve svoje resurse i sve ono što imamo bi trebalo da usmerimo na mlade, kako na one koji su mladi danas, tako i na sve one buduće mlade koji nas čekaju u budućnosti. I to možete uraditi slanjem SMS poruke na broj 9656. U poruci poruka treba da sadrži broj 200 ili 500, što znači 200 ili 500 dinara mesečno, i u svakom trenutku možete se odjaviti sa tog servisa slanjem poruke stop na isti taj broj 9656. E, to je bilo to što se tiče ovog servisnog dela. Hvala vam puno što ga saslušate svaki put. To nam mnogo znači. Ajde da vas ne davimo njime u toku epizode. Ukoliko ste fanovi našeg podcasta, to ćete uvijek ispratiti jer znate da je to od velike vrednosti za nas, a i za održivost ovog podcasta. Sada da predstavim svog sledećeg gosta. Dakle, moj današnji gost je neko koga, verujem, ne treba posebno predstavljati, neko ko je veoma dugo prisutan u medijskom ekosistemu kod nas, neko ko je godinama bio poznati televizijski voditelj, prevashodno na televiziji Studio B, koja je bila velika LTB beogradska televizija nekada davno, a neko ko se iako povukao iz televizijskog posla, ostao veoma prisutan u domenu javnosti zato što se bavi filmom na najbolji mogući način. Njegovo ime je Jugoslav Pantelić. On je direktor Jugoslovenske kinoteke, on je umetnički direktor Festa već godinama unazad i ovde smo da bismo razgovarali naravno o brojnim projektima koji su aktualni, nekako sa filmskim festivalima i sa samim Festom, ali tako i o kinematografiji uopšte na našim prostorima i fascinantnim stvarima koje se bavi Jugoslovenska kinoteka, ali naravno govorili smo i o mnogo širom spektru tema koji dolaze iz sveta kulture uopšte. Moj sledeći gost, Jugoslav Pantelić, uživajte. E, ajmo iz početka sada. Počeo si da mi pričaš o nekim intervjuima koje radiš za kinoteku. Da, radimo već nekoliko godina taj projekat, da ga tako nazovem, se zove Razgovori u kinoteci i planirano je da se nikada ne zaustavi, da se kontinuirano radi iz godine u godinu. Hvala Bogu, onih koji treba da se nađu preko puta mene, odnosno čoveka koji razgovara sa najčešće autorima, ali ljudima koji su obeležili našu kinematografiju iz bilo kog ugla gledano,
je nešto što mislim da će biti od izuzetne važnosti za one koji dolaze, a već je i za nas, jel? Kada razgovarate sa čovekom koji je zaokružio svoju karijeru, onda prosto mu ostavljate mogućnost da zaista kaže neke stvari koje do sada nismo čuli. Zbog čega? Zato što čovek koji iza sebe ima, kao što rekoh, zaokruženu karijeru, nema nikakvog obzira da kaže nešto što može da proceni da bi moglo nekoga da uvredi, što bi moglo nekome da se ne dopadne, i onda dobijate jednu iskrenu ispovest koja jeste svedočanstvo o onome kako je vrlo često nastajala i kako je funkcionisala, odnosno funkcioniše kinematografija ovih prostora. Ono što je dva faktora koja su tu također, čini mi se, veoma značajna. Jedan je, u pitanju su uglavnom vremešni ljudi. Jesu. Da, vremešni ljudi, što znači da mislim da sa tom zrelošću dolazi jedan faktor, ono, da te više nije briga šta će ko da pomisli, šta će ko da kaže. Mislim se će kaži nešto drugo, ali... Da, što... i da onda nefiltriranije možeš da komuniciraš želiš. Upravo tako. S druge strane, ti negde jasnija artikulacija nečega što je možda, kao što si sam rekao prema što sam počeo snimao, fragmentirano bilo kroz vreme. Pa si te slagalice uklopio i sad imaš celokupnu sliku. Pa još uvek nemam celokupnu sliku. Mislim na njih, ali na sagovornike. Mislim da će, da, to da. Pojedinačno gledano da, međutim ukoliko sagledamo sve ono što smo do sada uradili, a dosta je toga, prosto se nameće potreba da se jednog dana napravi nemali broj dokumentarnih filmova koji će ili da rasvetle neki period funkcionisanja kinematografije ili neku problematiku, ma koja god ona bila, a ima i koliko god hoćeš. Dakle, od tih nekih životnih i profesionalnih uzlaznih putanja pojedinačno svakoga od sagovornika do pa i padova, do nečega što jeste bila njihova zajednička ruta sa velikim brojem stanica i podstanica. E, ali ono što čini celokupan taj opus razgovora koji je počeo i koji traje i nadam se će još dugo da traje, baš zanimljivim jeste što postoji opcija da tvoji sagovornici da se njihovi razgovori ne objave tek posthumno. Dakle, tek posthumno možete da ih objavite, i to ono 5, 10, 15 godina nakon njihove smrti. Jeste. I mislim da je to nešto što šalje jednu poruku potencijalnim sagovornicima kada se dogovaramo za ovo snimanje, da se radi o nečemu što je zaista ozbiljno i što je pre svega usmereno budućim generacijama. Da oni ne bi imali probleme koje imamo mi, da sada nagađamo ili na osnovu nekih neretko i trivialnih novinskih članaka sklapamo mozaik kakva je bila karijera određenog glumca ili čoveka koji je režirao, odnosno producirao filmove na ovim našim prostorima. Dakle, puno je naravno zanimljivih momenata, pregršt što bi se reklo, ali ono što je neretko jeste da kada razgovarate sa ljudima koji su bili deo te filmske industrije u vreme socijalizma, socijalističke Jugoslavije, da je potrebno da ih oslobodite da kažu neke stvari koje bez problema mogu da kažu, pošto se one više ne tiču nikoga. Kada ih je neko zvao, šta im je rečeno, ustežu se i dalje, to je potpuno neverovatno. Mnogi, nažalost, su nas napustili od trenutka kada smo počeli da realizujemo taj projekat Razgovori u kinoteci, i mislim da će biti jako zanimljivo kada prođe određeno vreme i kada
izađemo u susret njihovim zahtevima, kada to može da bude dostupno javnosti, ljudi će se suočiti upravo sa informacijama da neko praktično toliko godina nakon pada Berlinskog zida i toliko godina nakon što smo prestali da budemo socijalističko društvo, se i dalje ustežu da kažu neke stvari koje su evidentno tada bile tajna. Je li bilo, dakle, sagovornika koji su tražili ili koji su zahtevali, jel te, da se njihov intervju objavi posthumno? Apsolutno da. Međutim, najčešće se, pa manje od 50%, ali neki dobri 40-ak procenata. Znači, dobar procenat. Međutim, mene iznenadilo da su to mahom tražili ljudi koji su i dalje dosta medijski aktivni, dakle ima ih, ali onda kada bi završili taj snimanje intervjua, mislim, intervjua, dakle, moj zadatak, odnosno zadatak onoga ko razgovara sa odabranom ličnošću, je više posao skretničara i afirmatora određene teme, ne bi li inspirisao osobu preko puta sebe da progovori o nekim zanimljivim stvarima. Pa, često se upravo taj zahtev zasniva na izrečenim detaljima iz privatnog života, koji do sada nisu poznati. Neretko su to o trenuci Drugog svetskog rata i mogu da kažem da su neke životne priče same po sebi inspirativne za nastanak nekog biopika u budućnosti sa spoznajom tih informacija. E sad, kako sad ono što me zanima sa negde pravno, produkcijske i tako dalje, postprodukcijske, dakle, strane tih razgovora, kako izgleda protokol u kojem vi zapravo obezbeđujete tajnovitost informacija koje su snimljene? Jer, znaš, negde neki ugovori moraju da budu potpisani. Absolutno. Protokoli za distribuciju materijala. Absolutno. Montažu materijala, čuvanje, arhiviranje materijala. Ne radi se montaža materijala. Aha. Upravo iz tih razloga. Dakle, snima se bez vremenskog ograničenja, u zavisnosti koliko može da se izdrži u tom razgovoru. Kada kažem koliko može da se izdrži, onda pre svega mislim na fizičku spremnost osobe koja je predmet realizacije tog intervjua. Minimalan broj ljudi je u prostoru u kome se snima intervju, dakle, to podrazumeva najčešće snimatelja i još jednu osobu, sagovornika i mene, odnosno kolegu iz kinoteke koji razgovara sa tom osobom. Nakon toga materijal se, oni su naravno svi obavezani ugovorom da ništa od onoga što čuju tokom snimanja ne mogu da iskoriste, odnosno da saopšte. Za ceo svoj život, verovatno. Nisu napisali za ceo svoj život, već u skladu sa ugovorom koji mi imamo sa sagovornikom. I taj materijal se odmah arhivira, izvrši se odmah i migracija toga, dakle, na još mesta, tako da se nalaze pod šifrom i nemoguće prići im do trenutka kada oni postaju available za javnost. Ukoliko su odmah te kategorizacije, onda se ove mere predostrožnosti ne postoje. Wow, čovječe, to, znaš, sad zvuči baš onako, ali veoma mi je drago da saznajem da tako nešto postoji, barem u planu, barem u nekakvoj doglednoj budućnosti, jer čini mi se, jasno je potpuno da način na koji se odnosimo prema kulturi u njenom najširem mogućem značenju je prilično zabrinjavajući kada je naše društvo u pitanju, i to je već hronična stvar, nije akutna, nije nešto što se desilo 10, 15, 20 godina, nego već dugo, dugo vremena, i činjenica da postoje ono, ljudi poput tebe i naš organizacije poput Kinoteke koje su spremne da investiraju u nešto što će, kako ja to volim često kažem, da zasade drvo u čijem hladu neće oni uživati. Znaš, da imaš taj neki generacijski način pristupanja stvarima, tako da plodove tog rada, znaš, nećemo ubirati ti i ja, znaš, nego neće neki drugi ljudi. I pa to odmah, moram da kažem da kada je Kinoteka u pitanju, mislim, s obzirom da mi je to poznato, takav princip funkcionisanja, odnosa prema poslu su imali i svi moji prethodnici. Da. Dakle, od Milenka Karanovića preko Pogačića, preko Žike Bogdanovića, pa do Raleta i ljudi koji su vodili arhiv, tu mislim na Stevu Jovičića,
evo danas Saša Erdeljanovića. Dakle, to su normalne stvari. Da oni, pre svega Milenko Karanović, nije uradio što je uradio krajem 40-ih godina, verovatno mi danas ne bi pričali na ovakav način o ovome. Ono što je direktno podstaklo nastanak snimanja tih životnih ispovesti jeste upravo ono što sam malo pre i dotakao, a to je moja nemogućnost, nemogućnost moje generacije da sklapamo mozaike o nekim ljudima koji apsolutno zaslužuju sve moguće počasti naše sredine i ne samo naše sredine. Uzet ću samo primjer Svetislava Petrovića, odnosno Ivana Petrovića, to ime pod kojim je postigao veliki evropski i svetski uspeh. To je sasvim izvesno najuspešniji glumac Srbin svih vremena, o kome, kada bi napravili anketu, pa pretpostavljam da 95% ljudi ne bi znalo ko je, rekao sam ovo 95, a mislim u glavi 99. Bilo je tu pokušaja da se ona firmiše. Ja sam prvi put čuo za Svetislava Petrovića kada sam negde 80. godina kao klinac čitao jedan članak u Politikinom zabavniku i od tada me to onako poprilično zainteresovalo, međutim nisam imao izvore gde bih mogao da se bolje informišem, s obzirom da on nije mnogo snimao u Jugoslaviji, najveći broj filmova koje snimio nastajali su u mađarskoj, nemačkoj, austrijskoj kinematografiji, radio je koprodukcije dve u Jugoslaviji i u Francuskoj je snimao, inače Michael Curtiz ili Michael Curtiz, kako ga naši gledalci poznaju, je planirao da od Svetislava Petrovića napravi novog Rudolfa Valentina i on je imao sve karakteristike koje bi mogle da opravdaju to Curtisovo nadanje. Njegova sudbina je, nažalost, otišla u pogrešnom pravcu kada je u pitanju ovaj naš prostor, zbog toga što vlastima Federativne Narodne Republike Jugoslavije nakon oslobođenja nije bilo najjasnija njegova uloga tokom Drugog svjetskog rata. Naime, iako toliko popularan i u Nemačkoj, on je snimio tokom Drugog svjetskog rata nekoliko komedija i to je bio njegov greh, zbog čega je gumicom izbrisan iz istorije kinematografije ovih naših prostora. Dakle, kad sam došao u kinoteku, jedna od prvih stvari koje sam uradio jeste kontaktiranje raznih evropskih arhiva i obogaćivanje zbirke filmova Svetislava Ivana Petrovića ovde sa pokojnim Stevom Jovičićem, koji je bio dugogodišnji upravnik arhiva Jugoslovenske kinoteke, koji je delio sa mnom tu jednu obsesiju životom i delom Svetislava Ivana Petrovića. Dogovarao sam i rad na jednoj monografiji i ostaje mi naravno u amanet da to završim i hoću, ali sada sam otišao u nešto što jeste delimično digresija. Dakle, upravo ta frustracija zbog nemogućnosti da se dođe do materijala vezanih za život, između ostalog i ovog umetnika, je probudila želju kod mene da dođe do nastanka ovog projekta koji je Never Ending projekat, dakle, za koji mislimo da treba da se radi svake godine, i to je odgovor na pitanje odakle potrebe za tim. I da, to jeste usmereno kako na nas, tako dominantnije na one koji će doći iza nas. Zanimljivo je, vidiš, ti si sad već drugi sagovornik koji pominje upravo te neke naše autore koji su, govorim kad kažem naši, mislim na prostor bivše Jugoslavije, naravno, koji su, kako kažeš, gumicom izbrisani, jel te, iz ono istorije savremenog stvaralaštva ovih prostora. Jasmila Žbanić je takođe govorila o Krvavcu i tako, znaš, kao ljudima koji prosto
kada bi pitali u ljude na ulici i ono, znaš, anketirali, shvatili bismo da veliki broj ljudi zapravo ne, nikada... Dobro, ja se ne slažem za tim da je šiba krvavac, ne. Izbrisan gumicom na način na koji je izbrisan sad sa Lijan Petrović. Raduje me, mi smo učestvovali sa kolegama iz Sarajeva i objavljena je jedna sjajna monografija o Rudinu. Mislim da šiba živi, dakle, da. Šibine filmove gledamo svi u ex-Jugoslaviji na različitim TV kanalima, retrospektivama, dakle, neuporedivo je. Herudin Šiba Hrvavac je radio filmove koji su mahom bili tekako dobro ocenjeni od strane vlasti u vreme kada je stvarao, a umetnik koga sam pomenuo više puta je bio persona non grata, jel? I doživio je sudbinu koju takav umetnik nije smeo da doživi, ali ta vremena nisu bila baš preterano naklonjena ljudima koji su samo koristeći svoj talent radili ono najbolje što znaju. Da, i sada u skladu sa time otvara se onda pitanje koliko je takvih stvaralaca. Ne možda samo u kinematografiji. Izvesno mnogo. Šta je to što zapravo propuštamo, što je veliki deo našeg nasljeđa? Koliko je velika ta rupa? Pa evo, na primjer, from time to time. kako se kaže from time to time? S vremena na vreme. Da, kao ime ovog benda. Određeni entuzijasti čeprkaju po prošlosti i pronalaze, ne samo u Srbiji, ja bih gledao to dosta globalnije, po buvljim pijacama, kontejnerima, davno zaključanim i nikada otključanim podrumima, neke važne stvari koje ih zainteresuju da dođu do imena koji su nam, nažalost, nepoznata, a nikako ne bi smelo da imaju tu kategorizaciju. Kaktus Bata, dakle, govorimo o strip crtaču koji je prosto imao sudbinu kao i nemali broj ljudi u ta grozna za kulturu vremena, je samo jedan od njih, ali kada su u pitanju glumci, prvo ko nam pada na pamet je svakako Žanka Stokić, ali bilo ih je dosta. Zanimljivo da takva sudbina nije ili ne u toj meri zadesila umetnike i one koji su se bavili umetnošću na prostorima nekih drugih danas bivših jugoslovenskih republika. Što je onako tema za jednu celu emisiju. Da. Ali svako vreme nosi svoje breme. Postratno vreme, koje u našem slučaju nije bio samo rat za oslobođenje od okupacije, već i građanski rat i šta god hoćeš, je bio toliko specifičan da je podrazumevao i odmazde, revanšizme, koje se nisu odnosili isključivo na neprijatelja, okupatora, već i na domaćeg neprijatelja, raznih boja, gledana iz svih mogućih uglova, a to onda sa sobom nosi i sve što podrazumeva i najniže ljudske porive. Da. Zavist, želja za osvetom iz privatnih ili nekih drugih razloga. Dakle, kompleksna situacija i naravno da je sve ono što može da se ispravi i sve ono što može da stavi na pijedestal ljude koji su svojim umetničkim stvaralaštvom to zaslužili, a bili su ovoliko dekada zaboravljeni, je uvek dobro došlo. Da, još jedna osoba sa kojom je otvorila, recimo, osvetlila ceo jedan period umetničkog stvaralaštva na prostoru, bivših republika, je Zlatko Burić. Zlatko Burić sa kuglom glumištem i sa celim tim performansom i spektaklom i stvarima koje su snimali u to vreme, koje opet ne znam koliko su blagonaklono posmatrali, kada govorimo, to su neke rane 70. Početak 70. do tamo
početka 80-ih, nije dugo taj njihov, to je bio buran plamen koji je brzo gasno. Zlatko je sjajan tip. Da, ovaj, onako, vrlo, vrlo, vrlo zanimljiva osoba. Izuzetan glumac. Da, pre svega, da. I, ovaj, i muzičar, vrlo zanimljiv. Da. A, ovaj, i onda sam recimo saznavao za tako neke obskurne fenomene o kojima nisam znao ništa. Sad sam morao se vratiti malo unazad kroz ovo svoje tefterče, bih se setio svih imena. Recimo, da je u Bijeljini bio taj Aljuš Musli, koji je promenio ime u Harry Jackson, koji je snimao bosanske westerne, ono, 70. godina, što je potpuno fascinantno. Ja bih sad volio da mogu da nađem negde da vidim te filmove. Ne znam da li su negde dostupni, možda u kinoteka ima. Ne znam, neću da to lažem. Znam da su... Harry Jacksona nisam, da. Nisam čuo. To. Da. Ali je zanimljivo. Evo, kad smo već kod Zlatka, ovaj, da promenimo na trenutak i temu, ovaj, on je glumio sad jednu glavnih uloga u filmu koji je dobio Zlatnu palmu u Kanu, Trougao tuge, Triangle of Sadness, jel te? Ovaj, koji vidim da je vrlo podeljene, čitao sam reviewove ono, od Hollywood reportera preko Variety do ne znam čega i vidio sam da su vrlo podeljena mišljenja kada je taj film u pitanju. Meni se iskreno dopao. Znaš. Pa, znaš kako, kad neki film dobije Zlatnu palmu, to ti je, pa ja ne znam da li u mojem sistemu vrednosti to biva značajnije od Oscara ili ne, ali recimo da mi je tu negde egal po značaju, a nekako mi je i srcu i mozgu bliže, onda prosto se poveća ta neka taj neki, svaki čovek želi da posmatra taj film oštrim kriterijumima nego što bi to radio taj film nije triumfovao u Kanu, jel? Da, da, da. Dakle, Ruben Oslund je čovek koji je apsolutno dosledan svom umetničkom izrazu, dakle, njegove teme, njegove obsesije su ono što pretače u svoje filmove, ima iskren prilaz svakoj od tih tema, a to što kaže možda najbolje potvrđuje njegov problem kako da finansira svoje produkcije. Dakle, bez obzira na toliki uspeh koji je, na primjer, imao Square i to što je on čovjek koji je već nagrađivan u Kanu, njemu to ne obezbeđuje po defaultu sredstva za nastanak filma. Tako da je dosta se namučio da finansira film koji zasigurno jeste jedan od filmova godine. Ruben je jedan odličan tip, što bi ti rekao. I nekako to može da se oseti kada gledamo ono što stvara. Dakle, on je čovjek koji je sa ovim filmom turista. Ne znam kako kod nas bio preveden, pošto, pa mislim da je preveden bio doslovno, što je negde i logično. Ovaj, te godine je bilo dosta filmova koji su imali neke nenormalne prevode, pa onda sam zbog toga pomislio da je i ovaj bio jedan od njih, ali nije. Mislim, kome pre toga nije bilo jasno, s tim filmom je bilo jasno u kom pravcu će onda ide, on tu nastavlja da ide. Tako da, meni nije bilo iznenađenje što je taj film nagrađen u Kanu, ali svaki festival, a pogotovo taj kanski, koji ima tu mogućnost da bukvalno odabere ono najbolje što je u tom trenutku gotovo, je sačinjen, kada govorim na kanski festival, mislim na glavni program, oni filmovi koji su u konkurenciji za te nagrade, dakle, skoro svaki film da pobedi, to nije greška. Dakle, da. To je takva selekcija. Tako da to najčešće zavisi od žirija, o tome ko je u žiriju najzainteresovaniji da opravda svojom elokvencijom želju da neki film bude bolji od drugih, jel? I onda se tu prepoznaje, kao i na svakom festivalu, matematika. Dakle, ukoliko je neki broj žirija bio za neki film, nećemo mu dati nagradu za režiju, ali ćemo mu dati nagradu najboljoj glumici, iako su svi svesni da je glumica iz nekog drugog filma možda i bolja, ali taj film je već dobio neku drugu nagradu, a ovome nismo dali ništa. Pa, ali to je okej, nije sad ovo nikakva demistifikacija kako funkcionuju, kako se nagrađuju filmovi na festivalima, to je prosto ljudski. I zbog toga, šta znači ovo je najbolje? To je pitanje svih pitanja. Dakle, ono što je tebi fenomenalno, meni je možda potpuno bez veze. I obratno. Samim tim što je neko ko ima
kredibilitet odabrao filmove i što su oni našli u tom programu i što iza njih stoje autori koji iza sebe imaju filmografiju koje mogu da dopuste i da naprave nekad nešto što će u trenutku kada se premijerno prikazuje da bude neshvaćeno, je nešto što nas upućuje da taj žiri šta god da odabere može da ima poklonike koji će da kažu da ovo je odličan izbor i one druge, onda vreme radi svoje. Hoću da kažem da je uspeh naći se među tih 20 filmova koji čine glavnu selekciju. Naravno da je važno da li će neko da dobije nagradu, ali da li je najbolji film dobio nagradu? Pa često ne. Često ne. I to je tako. I to će uvek biti tako. Da, vratit ćemo se na temu filmskih festivala, selekcija, žirija, nečega o čemu ti možeš puno da govoriš, ne samo što si već godinama na svim tim festivalima, nego što i sam se baviš, jel te, u velikoj meri selekcijom i žirijem i tako dalje kod nas u okviru festa. Ali da se vratimo sad malo na kinoteku, znaš, i na teme koje su značajne za kinoteku, jer mi je, znaš, nisam imao predstavu, bukvalno do minutu kada nismo počeli razgovor, nisam znao za ovu stavku o posthumnom objavljivanju intervjua i onda mi je to se otvorilo celi... Znaš kako si me inspirisao da ti to uopšte kažem? Kako? Zato što sam te pitao koliko će trajati ovaj intervju zbog drugih obaveza i ti si rekao dok se ne završi. A u stvari to je odgovor koji ja dajem kada me pitaju sagovornici u okviru razgovora o kinoteci, a koliko će to da traje, kažem, ne znam. Da. Neki traju preko 5 sati, zaista. Da, to je sjajno. Da. Posebno je važno sa tako vremešnim sagovornicima da se napravi, da se organizuju okolnosti i njihovo vreme i da se sa njima razgovor vodi na takav način da se oni ne zamore previše i da oni nekako budu inspirisani. Neverovatno je koliko energiju dobiju. Dakle, razgovaram često sa ljudima koji su i bolesni, koji se ne osjećaju dobro, koji jedva dođu uz asistenciju nekog od nas i onda kada krenemo šetnju kroz karijeru koja nije hronološka, oni isprave kičmu. Da. Dobiju neku energiju i odjedanput ti pred sobom imaš drugu osobu. I to je fascinantno, ta energija pokrene i tebe i to su obično najbolji intervjui. Da, takva razmena kad se desi. Da. Posebno kada se ljudi rascvetaju lepo i otvore, ali neophodno ipak da se stvore uslovi za sve to. Tu je ono gde je tvoja uloga zapravo najvažnija. Moja ili uloga onog od kolega koji razgovara. Da, napomenem da ne radim samo ja, dakle u početku sam radio samo ja, a onda su se razgovorima pridružili i druge kolege. Da li su neki od tih intervjua već dostupni? Ne, ali jesu istraživačima, istoričarima i ljudi koji bi bili zainteresovani da pišu, na primjer, monografije ili da rade nešto. Da, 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 wow, to je baš važno. Wow, to je veliku stvar raditi, čoveče. Ta digitalna arhiva, to je budućnost. Ta. Ne samo sadašnjost. Sadašnjost u velikoj meri, ali nažalost nismo se dovoljno bavili time u različitim oblastima kulture, ali svakako za budućnost neophodna stvar da bismo kao društvo negde preživjeli i uz malo sreće napredovali. Da. Što nam je zaista neophodno. Uvek je potrebno napredovati, ali uvek. A napredovanje negde podrazumeva i edukaciju. Dakle, ja mislim da čovek... Pa, hajde, ako kažem dok je živ, možda je to previše, ali dok radi, da konstantno treba da se unapređuje, da konstantno treba da radi na sebi, jer bez toga prosto nećete pregaziti vreme, ali zbog čega ne bi znao više? Dakle, nikada ne možeš da znaš sve, ali možeš da znaš danas više nego juče, pa to iskoristi. Da, da, to je. Znači, nekada poražavajuće koliko su nekada tako... Što si rekao, to je kao onaj sve. Pa zato što pokušavam nekako ja kratko da artikulišem misao, to mi retko polazi za rukom, znaš. A ne želim da oduzimam od ovog razgovora. A i ne razgovora. Treba, zašto bi se ali katovao. I često te neke najjednostavnije istine, da ne kažem banalne, i floskule su zapravo toliko tačne. A samo vreme koje protekne i onda kada malo sazriš i porasteš i ostariš i šta god,
počinješ da kapiraš koliko su te neke banalne istine koje su ti ono od roditelja pa svi oko tebe govorili kad si bio klinac, znaš, i ti si to uzimao zdravo za gotovo i bio poznao ovi smarači, sada su bolno ono tačne, znaš, sada su ono nekako se materializuju. Jeste. Toliko, a ne možeš da vratiš to vreme unazad. Znaš, ne možeš da vratiš to vreme unazad i da kao sad, ajmo sad iz početka. Nema, naš život nema reprizu, jebi ga. Znaš, i onda nekako je to čudno kako te stigne u jednoj fazi života. Pa to je valjda normalno. Pa jeste, činjenica. To je valjda normalno. Ja ne znam sada kako bi izgledalo detinjstvo da si kao dete zreo i da imaš ovaj nivo svesti, odnos prema sebi. Vjerojatno bi bilo onako poprilično čudno. Možda i dosadno. Možda i malo dosadno. Da. Zašto mi za doručak dajete slaninu? Da li znate koliko holesterola? Mislim, ne znam. Da, ne znam ni ja. Sad, u vezi sa time, u kinoteci radite još jednu lepu stvar, a to je digitalizacija, odnosno remasterovanje ili ne znam kako već to sad naziva. Restauracija, bravo. To su, jel to beše 100 najznačajnijih filmova? Mogu da objasnim u čemu se radi, zato što mnogi novinari i dalje govore još jedan sa liste 100 najznačajnijih filmova. Da, toliko sam ja pokupio, da. U pitanju jedna mala, kako bih rekao, sad koji god termin da iskoristim, može da mi se obije od glava, tako da ću da se vratim unazad i da krenem ponovo. Kada sam došao u kinoteku, svestan sam bio, dakle, da je ono što cveta kada je u pitanju filmska arhivistika u Evropi i svetu, digitalna restauracija filmova, da digitalno restaurirani filmovi ponovo ulaze u bioskopski riran, da osvajaju novi deo publike i da je prosto emitovanje domaćih filmova koje gledamo i po televizijama i svuda nešto što praktično je skoro negledljivo. Razmazane boje, mehanička oštećenja, trake koja je telekinirana, dakle to je kvalitet koji prosto ugrožava sagledavanje tog umetničkog dela na valjan način. Jel? I onda sam, kada sam se prvi put obratio novinarima, rekao da će za vreme mog mandata prioritet biti digitalna restauracija domaćih filmskih klasika. Do tada Jugoslovenska kinoteka jeste radila skeniranje, koje je preduslov za restauraciju, skeniranje je praktično digitalizacija, jel? Materijala do 45. godine. Ali domaći igrani filmovi nisu digitalno restaurirani. Postojalo je opravdanje za to donekle, koje sam ja saslušao, ali sam onda pokušao da nađem modus vivendi. Razlog je bio taj što je Srbija uz Hrvatsku i još neke polovično bivše Jugoslovenske republike jedina bivša socijalistička teritorija, da tako kažem, koja je dozvolila privatizaciju filmova nastalih do 90. godina. Mađarska, Rumunija, Bugarska, Makedonija, Slovenija, Češka, Slovačka, Rusija, Poljska, sve su to države koje su predale to producentsko pravo filmskim arhivima. Filmski arhivi se staraju o svojim filmskim klasicima, oni eksploatišu, dakle, prodaju televizijama prava za prikazivanje u bioskopskim riranovima, prava za objavljivanje na Blu-rayu, DVD-u, za platforme i od tog novca finansiraju brigu o njima, koja je izuzetno skupa, a to je digitalna restauracija. Kod nas se to nije desilo, kod nas je dozvoljena privatizacija svog tog library-a nekada državnih filmskih preduzeća. Čekaj, izvini, šta znači privatizacija biblioteka filma? No, šta to zapravo znači? Kad kažem biblioteka filma, mislim library, filmski library je zapravo sve ono što je snimljeno. Pa da, filmografija, opus celokupan. Jeste, sve ono što ste snimali, ali se to zove kao film library, lista filmova koje je snimilo jedno produkcijano preduzeće. Jel? I na taj način, dakle, šta bi se desilo? Mi bi radili restauraciju koja se radi na osnovu negativa slike i tona,
koje je privatno vlasništvo, jel? Zato je potrebna saglasnost privatnika, dakle, da mu uradiš digitalnu restauraciju, da mu daš na tacni to, i s obzirom da je država dozvolila privatizaciju finskih preduzeća, mislio sam da je previše sada i da snosi troškove digitalne restauracije tih materijala, i onda sam tražio, kao što rekoh, modus vivendi i obio sam pragove kompanija tražeći partnera za rad na tome, i onda sam ga našao u kući A1, koji su imali jedini hrabrost i rekli hajde da vidimo kako će to da bude. Da. Trajali su pregovori, naravno, i onda je sve eksplodiralo. Onda se desila prva digitalna restauracija u okviru tog projekta, to je bio film Ko to tamo peva, Slobodana Šijana, i onda smo te godine izbacili preko 10 naslova, nastavili sa kontinuiranom saradnjom koja već ulazi, boga mi, u peta godina, i mislim da smo uspeli za ovih 5 godina kroz plasiranje tih filmova, koji su se kasnije našli i na javnom servisu i na raznim retrospektivama, neki od njih su doživeli bioskopski rerun, na primer Skupljači perja, odnosno Ko to tamo peva, je ušao u francuske bioskope nakon što je prikazan pre 2 godine, u stvari odabran za program Cannes Classic, u kome je bio i malo pre pomenuti film Saše Petrovića. I sad je to sve ostalo istorija. Dakle, ljudi su shvatili da nema razloga da gledaju razmazane kopije koje nekad neko kad telekinirao sa neke pozitiv trake sa svim mogućim oštećenjima, već da prosto mogu da uživaju u umetničkom delu kakvo ono zapravo jeste. Kada se radi proces digitalne restauracije, mi uvek uključimo i DOP-a, direktora fotografije, to je neophodno. Imamo sreću da su mnogi direktori fotografije i dalje sa nama i da sarađuju na digitalnoj restauraciji, na gradingu pre svega, kad je u pitanju, kad su u pitanju njihovi filmovi. Međutim, kada je direktor fotografije nažalost preminuo, onda tu dolaze ljudi, drugi DOP-evi, za koje ili uz dogovor sa autorima, delom autora, ako su i dalje sa nama, ulazimo u rad. To je kompleksan i izuzetno težak posao, zato što mi pribegavamo digitalnoj restauraciji koja ne podrazumeva ono što ja zovem autopilot. A to ti je, imate mašinu gde podesite neke parametre i nakon što skenirate materijal, skeniranje materijala znači uzeti originalni negativ i skenirati ga, slike i tona naravno, i onda kada dobijete taj fajl, vi onda pristupate jednom poprilično zahtevom i dugotrajnom procesu čišćenja tog materijala od pre svega mehaničkih oštećenja. To su one što sam i ja nekada nazivao dlake se vide, jel? Ili bilo koje još drastičniji poremećaj. Mi imamo popriličan problem sa nekim od naslova, zato što su pre nego što su po zakonu predati na čuvanje Jugoslovenskoj kinoteci, mislim na negative, bili neadekvatno čuvani. Postoje naravno i filmovi čiji negativi nisu predati Jugoslovenskoj kinoteci, neki od njih imaju čudne puteve gospodnje, bilo da su završeni pred sam početak rata pa da su zaostali u nekoj laboratoriji, mogućnost da dođete do tih materijala i ako ih locirate kao državni filmski arhiv, u našem slučaju Filmski arhiv Republike Srbije, nemate, zato što to mora da uradi producent koji je deponovao originalne materijale. Neretko producenti ne žele da plate ležarinu, odnosno više te kuće ne postoje, i to je problem koji nije isključivo samo naš, takvih problema ima u svim mogućim kinematografijama. I onda, na primjer, se desi da imate problem te vrste da je pred vama u vašem arhivu isključivo samo pozitiv kopija. Evo, na primjer, u slučaju filma Virgina Đinđe Karanovića, mi imamo jednu
kopiju tog filma, dakle u pitanju je Pozitiv, koji je bio u distribuciji i koji uopšte nije u dobrom stanju, sva sreća, pa evo na primjer ovih dana, zahvaljujući dobrim ljudima, je lociran originalni materijal i sada se preuzimaju koraci da uskoro možemo u listu digitalno restauriranih domaćih klasika da upišemo i ovaj značajan film sjajnog Đeđe Karanovića. Puno je priča koje su izuzetno zanimljive, puno je stvari koje je u stvari izuzetno lako demistifikovati kada imate informacije, puno je mistifikacije oko svega što često vole ljudi, sa čim često ljudi izlaze u javnost, ne bili mistifikujući određene stvari, predstavili sebe kao nekog spasioca koji... možeš da budeš, a i ne, to ne mora da znači. Tako da, sad pokušavam kroz ovo što govorim da se vratim na tvoje pitanje i moram da priznam da se ne sećam, ali da, bilo je nešto vezano za... Pa govorili smo kao 100 filmova. Aha, sad ću da poentiram. Da, dakle, kada sam uopšte stavio prst na čelo, kako ja sada mogu da uđem u proces digitalne restauracije, uz sve ljude oko sebe koji govore zašto bi mi to radili, to nije naše, to nije državno, to je privatno, i da, to je argument. Ali s druge strane, to je naša kulturna baština. I onda sam čitao zakon i našao nešto što bi moglo da ima obris pravne praznine, a to je ako se, evo prvi put pričam, ako se vlasnik kulturnog, dakle onaj koji poseduje pokretno kulturno dobro od velikog značaja ili uopšte kulturno dobro, ne odnosi domaćinski prema njemu, onda nadležna institucija može da reaguje. E sada, da li u 21. veku digitalna restauracija pokretno kulturnog dobra, koje se zove film, jel? Nedomaćinsko, odnosno domaćinsko ponašanje, ja sam odlučio u svojoj glavi da bi to moglo da prođe kroz to i onda sam uradio nešto što jeste nadležnost kinoteke, a to je da proglasi pokretno kulturno dobro za kulturno dobro od velikog značaja. Takođe, kinoteka ima i obavezu i mogućnost da određeno pokretno kulturno dobro predloži Ministarstvu kulture, koje će u svoju saglasnost da prosledi parlamentu, koje može da izglasa, odnosno ne, da neki film, odnosno neki filmovi budu kulturno dobro od izuzetnog značaja. Ja? I onda sam odlučio da iskoristim pravo, zapravo prvi put pravo, i da proglasim prvih 100 domaćih filmova, igranih filmova, za kulturno dobro od velikog značaja. Dakle, do tada je kinoteka to uradila u dva navrata, posljednji put 80. godina, kada je proglasila materijale od rednog broja tog do rednog broja tog, to su materijali koji se tiču naše istorije, za kulturno dobro od izuzetnog značaja, zapravo dala predlog koji je Skupština proglasila za kulturno dobro od izuzetnog značaja, i onda čitav niz dekada to nije rađeno. Zapravo nijedan film snimljen posle rata nije imao tu etiketu kulturnog dobra od velikog značaja. Moja ideja je bila da uradim to između ostalog i zbog toga da bih, ukoliko producenti ne daju saglasnost da mi možemo da digitalno restauriramo filmove, mogu da se pozovem na to, na tu pravnu prazninu, jel, i da ipak dođem do svog cilja. Pozvali smo veliki broj filmskih kritičara, teoretičara, profesora sa Fakulteta dramskih umetnosti. Dakle, procedura ozbiljna? Ozbiljna procedura, dakle, napravljen je pravilnik, glasanje, i došli smo, poslali smo im spiskove svih filmova koji ulaze u kategorizaciju srpskog filma, jel? Dakle, to je isto nešto što ljudi, ne samo kod nas ovde, nego i na celom prostoru bivše Jugoslavije, slabo poznaju. Šta je ono što ti možeš titularno da proglasiš srpskim, odnosno hrvatskim ili slovenačkim filmom? Dakle, posebno filmove iz tog perioda. Da, ali tu nema nikakvih problema kod nas. Znači, mi nemamo apsolutno nikakav problem, jer smo mi od
52. godine izvršili tu jednu decentralizaciju kinematografije i ti imaš republička preduzeća za proizvodnju filmova, znaš se da li je koprodukcija, da li to snima jedno preduzeće, ako je multilateralna koprodukcija, zna se ko je tu taj koji je nosilac producentskog prava za ovo, za ono. Znači, tu nema problema, znači nikakvih problema nema, ima u glavama onih ljudi koji ne poznaju zakon, inače tu vrlo, vrlo su jasni svojinski odnosi. Međutim, postoji mogućnost da neki film koji nema producentsko pravo u Srbiji može titularno da ponese etiketu kulturnog dobra, ali onda se tu pozivamo na evropske zakone i onda gledamo titularisanje po principu odakle reditelj, prva tri glumca se takođe boduju ukoliko špica nije ono alphabet order, nego ukoliko se po njihovom značaju, shooting location, post production location, svi autori, dakle kompozitor, scenarista, takođe svi, i onda na osnovu toga vidite da li taj film možete da podvedete pod etiketu srpski film bez da neko srpsko filmsko preduzeće ima producentska prava nad tim filmom. I to nije bilo lako uraditi, međutim to smo uradili bez greške. Kasnije smo Koliko ljudi je radilo na tome? Pa veliki broj ljudi u kinoteci. Dakle, vi kada imate određenu bazu podataka na kojoj mi sada radimo, koja će biti ono što bi ti nazvao supersoničnom, dakle, gde ćeš moći da slobodan sam da kažem, ajde da ne preterujem, ali recimo da će biti omogućiti takvu ekspeditivnost pronalaženja pa recimo kao IMDb. Dakle, ti ćeš moći da u svakom momentu znaš gde je Crna mačka u kom filmu ili Beli miš. Jasne. Tako tih nekih stvari do pretraga koje omogućavaju ono, nagrađivanje. Kad smo kod tih nagrada, to je jako zanimljivo. Mislim, ne znam da sam ti odgovorio na pitanje. Dakle, da, napravio sam nešto što bi inače uradio, ali sam požurio odmah kad sam došao u kinoteku da proglasimo tih 100 najboljih filmova, da bih na osnovu toga, to sam ja uradio krajem godine, mogućnost da neko to se žali na tu odluku, to su bili producenti, im je bio smanjen. Što je to? Dakle, vrlo sam bio za to. Meni je čak, su mi dolazili ljudi, mislim, mogu i da ih imenujem, ali ajde, zbog njih neću. Zašto to radiš? Praviš sebi problem, imaćeš velikih problema. Dakle, to je onako poprilično bilo, nije bilo začuđujuće, zato što ovde ljudi pričaju svašta, hajde da imamo probleme, da se suočimo s njima, pa da rešimo to. Bar ne se govori o njima. Da, tako da, ja sam hteo da to izgleda u javnosti, kao evo ga Jugoslav došao, pravi neke top liste, nešto kao 100 najboljih filmova, idemo, a u stvari iza toga se krijeva moja namera da na taj način sebi stvorim mogućnost da radim ono što kada ne bi radili, ja mislim da ne bi bilo smisla da budem na mesto na kome sam. Da, svaka čast za to, zaista, zaista svaka čast za to, zato što nisam se ni u jednom trenutku dovoljno udubio u proces koji je neophodan. Znaš ko jeste? Znaš ko se udubio u ovoj, ko je to dosta shvatio? Jurica Pavičić. Jedino on, to je neverovatno, mi kad smo objavili sve to javno, on je odmah zvao, napisao neki tekst, mislim, za Nacional Hrvatski, on je bio prezainteresovan i onda je video da mu ja dajem odgovore koji su ni tamo ni vamo. Aha. I onda je rekao, jer ti to u stvari sebi stvaraš mogućnost da možeš da radiš. Ja kažem, da, ali se nadam da nećeš to da napišeš. Dok... međutim, odavde niko. Ovde su svi mislili da je to, upravo kao što sam malo pre rekao, Jugoslav, top liste, idemo, videodrom. Zanimljivo je koliko smo sposobni da banalizujemo stvari. Nego se niko ne udubljuje. Pa niko se ne udubljuje u to i kao, ali ponekad čovek mora da pribegne tim nekim, kako bih rekao, meandralnim načinima da dođe do svog cilja koji je sveta. Da kažemo, kako bi bila dobra floskula? Kreativnim rešenjima. Recimo, da. E sad, ono što je meni zanimljivo u ovome, a negde mi je malo i nejasno, maglovito, jeste, dakle,
kada govorimo o toj privatizaciji, šta ta privatizacija zapravo podrazumeva? Su to zapravo cela kao preduzeća koja su bila privatizovana i onda u procesu... Cela sa onim što si me malo prepitao, šta je sa librarijem, sa film librarijem, to znači sa celokupnom produkcijom koja podrazumeva izvorne materijale koji su najznačajniji, dakle, sve. E sad, ono što sad je tu nekoliko stvari, ne znam koliko ljudima to zanimljivo, ali baš me briga, meni zanimljivo, jer mislim da je važno. Ako se sad privatizuje celo to preduzeće, da li se i namena preduzeća može promeniti ili preduzeće u toku te privatizacije mora da održi istu namenu? To je jedna stvar. Druga stvar je, unutar te privatizacije, da li ti imaš obavezu da se na neki način odnosiš prema arhivu tog preduzeća, onoga što je ono bilo pre toga? Ili te baš briga, možda pobacaš u đubre, si ti privatno kupio, znaš, ne možeš. Možeš da pobacaš u đubre, dakle, zakon o kinematografiji novi i onaj pre njega, apsolutno su se bavili time, a kada su u pitanju potpuna uređenja odnosa, koja opet kažem i sada su uređena, dakle, to je obaveza da se originalni materijal preda Jugoslovenskoj kinoteci, Srpskom filmskom arhivu, na čuvanje, postoje regulisane procedure kako to može da se uzme, kada može da se vrati. To su dosta ozbiljne procedure i tu nema problema. Međutim, mi smo radili prethodnih godina na nacrtu i uradili smo prvi srpski zakon o audio-vizualnim arhivima. I on je nešto što nam je zaista bilo potrebno. Dakle, imali smo potpunu podršku Ministarstva kulture. Ja sam predsedavao radnom grupom koji su činili predstavnici Arhiva radiotelevizije Srbije, Finskih novosti, tu imamo i radioteleviziju Vojvodine. I mislim da kada taj zakon koji je inače prošao javne rasprave i koji će uskoro, siguran sam, otići na glasanje u Skupštinu i takođe se nadam naići na prepoznavanje njegovog značaja od strane onih koji glasaju, dakle narodnih poslanika, mi ćemo onda zaista biti, kako to narod kaže, na konju, jer mi kroz taj zakon o audiovizualnim arhivima zapravo idemo u korak sa vremenom, okrenuti ka budućnosti na taj način što pretpostavljamo šta je sve moguće da se desi u kom će pravcu ići stvari. Tako da smo upravo kroz taj zakon regulisali i još više povedi računa o očuvanju našeg kulturnog nasleđa kroz procedure koje se dotiču između ostalog i toga što si ti sada pitao. Međutim, opet naglašavam, i sada je to regulisano, dakle, producent neophodno to mora da čuva u Jugoslovenskoj kinoteci, a što se tiče promjena, to je privatno vlasništvo sada, znate. To je privatno vlasništvo, međutim, postoje mogućnosti, ukoliko se sopstvenik tih kulturnih dobara ne odnosi prema njima kako treba domaćinski. Postoji sankcionisanje koje zakon predviđa, tako da ne postoji mogućnost da to neko, baci u đubre. Pa dobro, ne nužno, ja to samo kolokvijalno kažem. Ali mnogi filmovi su nađeni na đubrištu, jel? Ili Svarno? Ih je neko našao, pa ih je onda neko drugi otkupio i našao, pa kako da ne? Dakle, neverovatna količina filma, pa Grad bez Jevreja je nedavno nađen na Buvljoj pijaci u Parizu i kupljen je za neke smešne pare. Dakle, pa nije baš svaki dan, pa nije ni svaki mesec, ali u jednoj godini se desi nekoliko puta da dođemo do materijala koji nas iznenade. Dakle, najrazličitiji ljudi dolaze sa trakama koji su u kutijama, često zarđali, i onda se mi ili iznenadimo ili se ne iznenadimo. Najčešće to nisu materijali od značaja za našu istoriju, ili je nešto što već imamo, ili je nešto što nema tu kategorizaciju, ali neretko dođemo i do nekih materijala koji su više nego značajni i bitni iz bilo kog ugla gledano. Ovo i tako se dešava svuda u svetu. Dakle, ovaj sad nivo komunikacije koji mi imamo, naše članstvo, ajde, u FIAF-u smo, zna se od kad, mi smo 17. članica FIAF-a, dakle, punopravni član. Šta je FIAF?
FIAFIASA. To ti je Svetska federacija filmskih arhiva. FIAF je najviša instanca kada su u pitanju filmski arhivi. Mi smo u FIAF-u, kao što sam rekao, upisani kao 17. punopravna članica i na svakom kongresu, u svakoj komunikaciji koju imamo sa članovima FIAF-a, mi ne samo obezbeđujemo razmene materijala, već se tu postavljaju i neka najbitnija pitanja za ljude koji se bave filmskom arhivistikom. Da. Dakle, neretko tu imamo i neke revolucionarne predloge za koje ja molim Boga da zažive. Između ostalog, to je, na primjer, kontaktiranje producenata kada su u pitanju određeni naslovi i mogućnost da filmski arhivi izrade nove 35-milimetarske kopije sa originalnih materijala iz tih studija. Vidjet ćemo da li će tako nešto zaživeti, ali mislim da bi to bilo sjajno, s obzirom da te pozitiv kopije iz distribucije koje koristimo, pre svega kada su u pitanju naslovi koji se najčešće prikazuju u našim bioskopima, kad kažem našim, mislim na bioskope filmskih arhiva širom sveta, se habaju, jel? I onda odeš da pogledaš neki film i prosto bi bilo mnogo bolje da imaš možda noviju kopiju, ali kopiju na 35. Da, to je najgore kada ta mehanička oštećenja dođu do takvog nivoa da ti oduzimaju od filmskog iskustva. Znaš, nego prosto to je i da vremenom biva sve gore. Ali u bioskopu je to, kako bih rekao, ima jednu dozu šarma. Ne znam kako bih to nazvao. Kada je takav materijal nakon digitalizacije spreman za emitovanje na televiziji, pogotovo u ono vreme kada se telekiniralo samo, to je onda katastrofa. Da. Ti u bioskopu imaš oštrinu te slike sa tim mehaničkim oštećenjima i to je nešto što je meni podnošljivo. Dakle, neretko mi gledamo na najznačajnijem festivalu, ok, Pordenone je za nemi film, ali Cinema Ritrovato u Bolonji je najznačajniji filmski festival arhivskog filma i uopšte starih igranih filmova na svetu, starih filmova. I desi se, na primjer, da najbolja kopija koju mogu da nađu, ja mogu da nađu iz bilo kog arhiva u svetu, je nešto što je ono kišno, kako mi to kažemo, i to je to što sada postoji. Sve zavisi. Da bi se uradila digitalna restauracija, to sam počeo da pričam, neophodno je da imaš original negativa slike i tona. Međutim, ukoliko to ne postoji, ukoliko se smatra da toga nikada neće moći da se dođe, onda nije greška pribeći restauraciji i pozitiv kopije. Mm. Dakle, to nije idealno i to niko ne voli da radi i izvesno je da će se videti razlika, ali nužno kada je. Treba... Nužno je, da. Nužno je. Zanimljivo je sad mala digresija, nikako da izbacim tu informaciju iz glave. Zećam se da je to čak bila i vest kada je Ko to tamo peva pušten u francuskim bioskopima. Jasne. Da li ti možda znaš kakva je reakcija bila, sad kulturološki je to prosto, čini mi se veoma zanimljivo, nečega što je ovde tako duboko deo našeg kolektivnog identiteta, da je nešto o čemu verovatno ni ne razmišljamo, ali uvek zanimljivo videti nešto sa čime smo mi odrastali, što nama savršeno normalno, kako neko ko dolazi iz druge kulture, kada se prvi put dođu u kontakt sa time, reaguje. Šta je to što oni vidi i zapažaju? Pa ovako, znači, Ko to tamo peva je odabran za program Can Classic. O toj redistribuciji koju ti pominješ, govorim u Francuskoj. Čim film uđe u selekciju Can Classic, on već ima pažnju javnosti, pre svega u Francuskoj, ne samo u Francuskoj, naravno, ali odmah se tu pojavljuju potencijalni distributeri koji bi bili zainteresovani da taj film, ako ništa drugo, objave na DVD-u, odnosno Blu-ray-u, koji u Francuskoj dalje funkcioniše. Kod nas je to umrlo. I ne samo kod nas, tamo ne. Mala Vida je kompanija. Izvini, koja... samo pitanje jedno malo. Jel film nahovan? Ma ne. Ili je original? Ma naravno. Film je titlovan. Titlovan, to zbog Francuza govorim prosto. Da, pa film je imao neočekivani uspeh u prikazivanju u francuskim bioskopima pre, koliko to ima, godine i po dana, tako mislim. Mala Vida, distributer francuski koji je uzeo prava, je
bio fasciniran uspehom filma i oni nastavljaju sa plasiranjem srpskog filma na francusko tržište. Oni su se specijalizovali kroz godine za taj posao. Uradili su to isto sa Sašom Petrovićem, sa Skupljačima perja. Mi smo taj film uspeli da plasiramo u Cannes 2017. godine. Makavejev je nešto što će uslediti uskoro, koliko znam od njih, tako da su to sve filmovi koje smo mi digitalno restaurirali i oni su naravno uvek zainteresovani, čekaju da vide šta ćemo da uradimo i onda se obraćaju producentu i nabavljaju prava. To je, kako bih rekao, jedan nezadrživi proces. Dakle, vi kada omogućite da jedno umetničko delo ponovo zasija punim sjajem, vi ga kao ono dete kada vam ode s 18 godina od kuće pustite. Da. I ono živi sada ponovo svoj život i to je sjajno. Dakle, međutim, ono što je najvrednije od svega toga jesu ti negativi, jer mi ne znamo da li će za 20-30 godina da se izmisli neki novi nivo restauracije koji ne razumeva samo 4K, 6K i to K, nego ko zna, ne možemo da predvidimo u kom pravcu će da ide. Dakle, originalni materijal je ono što je najznačajnije i najbitnije. Znači, mnogo se uči kroz istoriju. Dakle, ono, krajem 20-ih kada je nastao tom film, ono, 28-29-a, znaš kakav je odnos bio prema filmu, nemim filmovima? Kao šta će nam ovo? Ovo je felerično, jel? Da. E sad, prvi koji su stavili prst na čelo i odlučili da nemaju takav odnos prema nemim filmovima, već da ih lepo sakupe, bili su Šveđani, odmah nakon toga i Francuzi, Nemci, Englezi, Amerikanci i onda su oni napravili FIAF. Hoću da kažem da u to vreme, zašto sam pomenuo to, u to vreme ljudi nisu imali svest o tome koliko je značajno sačuvati sve to, jel? Mi zbog toga ne smemo da pravimo, ovo je jedan drastičan primer, ali stalno se uči, svake generacije se nauči nešto novo i zbog toga treba čuvati sve. Dakle, često to ljudi ne shvataju, ali sve je bitno. Ono što je danas normalno, za 100 godina će biti raritetno. Dakle, ne postoji ta stvar vezana za filmsku umetnost da nas se ne tiče, sve nas se tiče. Kada preuzimamo legate, na primer, a to je čest slučaj, dakle, napusti nas neki filmski stvaralac ili neretko iza života se opredeli da nam preda svoje nagrade, originalna scenarija, fotografije sa snimanja, sve ono što na bilo koji način ima dodir sa njegovim stvaralaštom vezanim za sedmu umetnost. I često nas pitaju, aha, interesuje vas i ovo, treba vam i ovo. Mi kao, nama treba sve, ali apsolutno sve. Naravno da ta osoba dobije svoje mesto u legatima u okviru naše stalne postavke, ali sve to će biti deo neke izložbe koja može da podrazumeva stvaralaštvo isključivo tog autora, odnosno glumca, glumice, a može da bude i deo jedne epohe ili pravca ili teme koja na bilo koji način korespondira sa stvaralaštvom te osobe. A može i da nam na neki novi način osvetljava stvari sa kojima smo do tada u životu imali kontakta, a da nismo ni svesni da će ih osvetliti, a tek će to postati važno u onom trenutku kada se to desi. Ne možemo da predvidimo, budućnost je zbog toga zanimljiva. A neverovatno je koliko, na primjer, neki filmovi čiji smo mi savremenici, njihovog nastanka i koje smo doživljavali kao trivialne, sa dekadama koje su prošle dobijaju jedan neverovatan značaj. Pre svega kao dokument vremena, na koji način se zabavljalo, oblačilo, šta je ono što je teralo toliku količinu gledalaca da posete tom filmu pažnju, u ovom slučaju od Vardara do Triglava, jel? Da. Dakle, neverovatno je koliko se ti neki filmovi koje bi danas, na primjer, nazvali nečim što ima pežurativni prizvuk tipa Euro Pudding, ovo bi neki bio Trash. Pudding, da, jel? Da. I to, ja neću to da kažem, da. Ali vremenom on dobija na jednoj neverovatnoj vitalnosti, na neverovatno velikom broju kolosa. Zanimljivo je kako se te dekade, slobodno možemo kažemo, jel te,
osvetljavaju u novom ruhu čak i za našeg života. Kako ne? Na, recimo, fascinantno je sad van muzike, u kulturološki najšire, van muzike, van filma govoriti kulturološki najšire, pa i muzika između ostalo, kad posmatramo recimo 90-te, znači sve ono što se radilo, snimalo, proizvodilo, od treša do nečega što bismo uslovno rečeno mogli da nazovemo pretenzijama ka visokoj umetnosti, u ekonomskoj situaciji koji smo bili, pod sankcijama, sa sredstvima sa koja su bila ili nisu bila na raspolaganju i to nešto što možda tehnički posmatrano nema nikakvu vrednost, ali ono govori tako mnogo. Od načina na koji su se snalazili, načina na koji su snimali, načina na koji su to plasirali, načina koje je to primano u javnosti, jer sama ta recepcija opet govori o tome šta je bio duh vremena. Kako da, i zbog čega taj duh vremena bio još bio takav i šta on govori o kulturi, o svemu, o nama samima. I onda je meni zanimljivo da to, muzika koju smo odbacivali s gađenjem, nove generacije je prihvataju obe ručke sa oduševljenjem. Znaš, sada ti u tom praznom prostoru između generacija čitaš, znaš, šta je to, šta je taj međugeneracijski jaz. A zamisli tek sa stvarima od pre pola veka, dva veka, nije važno. Ma da, I neverovatno je koliko ti već za života vidiš koliko ne možeš da predvidiš. To samo govori o tome koliko imaš godina, Gale. koji je najstariji film u arhivu Kinoteke? A dobro, to su filmovi Braće Limijera, ali kada govorimo... Ne, našim, govorimo našim. Aha, našim. Pa to je sasvim sigurno Krunisanje kralja Petra iz 1904. godine, sniman godinu dana nakon majskog prevrata, kada smo bili pod svojevrsnim sankcijama zbog toga što se desilo. To je kada je u pitanju taj dokumentarni zapis. A kada je u pitanju igrani film, to je film Karađorđe Čiče Ilije Stanojevića iz 1911. godine. Ilija Stanojević je uradio te iste godine i Urlik Celjski i Vladislav Hunjadi takođe. Dakle, to su dva filma, najstarija igrana filma koji su snimljeni iste godine, ali zbog toga što je prvo prikazan Karađorđe, mi vodimo život i dela besplatnog vožda Karađorđa kao prvi srpski igrani film. Taj film je otkriven u austrijskom filmskom arhivu potpuno slučajnog, isto kao i Urlik Celjski i Vladislav Hunjadi. Otkrio ga je Aleksandar Erdeljanović, moj kolega, upravnik arhiva Jugoslovenske kinoteke, zahvaljujući između ostalog i kolegi Nikolausu Vostriju iz Austrijskog filmskog muzeja. I to je pravo revolucionarno otkriće. Dosta je filmova koji su snimani ne samo na prostoru bivše Jugoslavije i Srbije, već i Evrope, koji nisu sačuvani. Mi imamo tu sreću da Krunisanje kralja Petra i Karađorđe, dakle, jesu u našem arhivu. Jedan i drugi film su naravno digitalno restaurirani. Originalni materijali Karađorđe se nalaze u Beču, jer pravilo je da tamo gde se nađu originalni materijali, oni tu i ostaju da budu, izuzev ukoliko to ne podrazumeva neki ugovor kojim može da se dokaže da situacija treba drugačije da se razreši. Ali nisu raspoloženi da predaju. Kad su naši materijali u pitanju, najstariji što se čuva. A kad je u pitanju audio, se to isto čuva u kinoteci ili postoji druga telo, neko koje je zaduženo za to? Za muziku, reći, na primjer, pa da ti kažem, mi čuvamo materijale, naravno da ton postoji, postoji original slike i tona, ali kad je u pitanju audio zapisi, mi uzimamo sve ono što može da bude korisno i što se na bilo koji način dotiče filma, ali neretko prilikom preuzimanja legata dolazimo i do velikog broja ploča. Radio Beograd je arhiv za to što pokušavaš da me pitaš, ali imamo sve ono što može da nam pomogne, pre svega kada se radi o zvučavanje nemih filmova, ozvučavanje. Ali ovo je Radio Beograd. Da, zanima me šta je najstariji tonski zapis na našim prostorima. I recimo, koja je prva snimljena pesma u našim prostorima, to ne znam. Pa da ti kažem, sad bih mogao ti kažem, Cojle, Manojle. Ne, znam da je, mislim, u našoj produkciji čini mi se da je Kafum i Draga i Speci, mislim da je prva koja je snimljena da je kod nas, ali to je nešto komplikovano, sad
sad pokušam ono sa dna zaborava da izvučem neku informaciju. Prvi zapis je definitivno takođe u Radio Beogradu urađen. To je, to je izvesno. Misliš na produkciju, u smislu ploča i to na to. Pa ne znam, ali naše ploče sa našom muzikom prvo su izdavane u inostranstvu, tako da bi bilo potrebno videti šta je zabeleženo. Pa to, zato mislim negde. Mislim da je Kafu mi draga Speci prva koja je ovde, a da nije u inostranstvu. Dobro, to je da, moguće, to je mislim moguće, da je bilo prvo. Ali, ali to... kad je u pitanju izdavaštvo, nije teško utvrditi sve dok se ne nađe nešto što je izdato pre toga, što si mislio da je najstarije. Da. Ali šta je prvi tonski zapis i šta je to snimljeno? Na što bi bilo znači? Dobro, na, sigurno će se neko javiti, vidi fazonu, baš u komentarima. Moguće. Ovaj, a, ti si između ostalog skoro dobio, sad u oktobru si dobio nagradu, postao si vitez. Da. Jel moram sad da se obraćam sa viteže ili kako to ide? Viteže Jugoslave, ovaj, ili, ili, ili ide prvo prezime u tom slučaju, nisam siguran. Ovaj, moraš da se raspitaš. Da, šta je, koja je nagrada u pitanju, molim te, ovaj, ti reci da ja sad ovde ne lupetam bez veze. Pa to je nagrada koju dodeljuje Francusko ministarstvo kulture pojedincima koji su u mom slučaju učinili dosta na afirmaciji francuske kulture u Srbiji i srpske kulture u Francuskoj. Dakle, koji... direktno u korelaciji sa ovima čemu smo govorili. Pa jeste, jeste. Generalno smo se dotakli toga. To je orden u rangu viteza, u orden umetnosti i književnosti i, kako bih rekao, naravno da mi prija tako nešto. Ne, divno je zato što ovaj, čini mi se da imaš jednu putanju, barem onoliko koliko te ja poznajem, a sad je već dosta godina prošlo, ovaj, jednu konstantnu putanju znam, imaš koja, koja je uzlazna na, na neki način i nekako lepo je videti da u vremenima u kojima mi živimo, u okolnostima u kojima se mi nalazimo, ovaj, i dalje postoje pojedinci koji uspevaju uprkos svemu da pronađu put koji nije jednostavno pronaći, ni u idealnim uslovima. Ovaj, je... Maendralni. Maendralni, da, da. Ovaj, a, pa oni nužno moraju da budu takvi, čini mi se. Ovaj, jer ti, from time to time. From time to time, jer recimo, ne znam koliko već razgovaramo, ali znaš, ovaj razgovor koji, sada, koji smo do sada vodili radikalno drugačije deluje od razgovora koji čini mi se da bismo vodili pre 20 godina. Znaš, sasvim izvesno. Sasvim izvesno. Da. I veoma je lepo videti tu putanju. Znaš, ovaj, jer ti si pre svega negde široj javnosti dugo godina bio poznat kao čovjek sa studija B, znaš, a pogledamo danas studio B. Čovjek sa studija B mi zvuči sad kao čovjek iz Rija. Da, ali, da. Znaš, zanimljivo je, eto, znaš, recimo, koja putanja studija B od nekad do sad, ovaj, a koja je s druge strane tvoja putanja, znaš, mislim da su, o, kako bi to na dijagramu izgledalo, suprotne. Ovaj, ali hajde da se vratimo malo, da se vratimo malo u prašlost. Ja pre nego što sam te upoznao, te znam, znaš, zapravo sa TV-a, sa studije. Da, to i nije toliko dobro. Da. ne, pa to nije toliko dobro, sasvim izvesno, zato što javnost svedok tvog sazrevanja nije svestan da kada te upoznaje, si mali. Jel? Da. I zbog toga se ona deca glumci propiju i propadnu, verovatno. Da. Šalim se pa malo, ali ima malo istine. Ima malo istine. Dakle, ja sam kao baš dete iz škole počeo da radim po tim dečjim emisijama. Gde si u školu? U petu. Da, tu. I onda, to je bio taj prekobrojni čas, ta emisija na studiju B, ali pre toga sam ja na Radio Beogradu na 202 pobedio na nekoj audiciji za voditelja hita nedelje kod Vlade Džeta. Ja. I to je bio do sada najveći uspeh u životu, jer je bilo nešto tipa, da, ne znam, nešto 300, možda i 800 ljudi, ne znam koliko, mnogo je ljudi bilo. I sad ja sam tu nešto kao pobedio, onda sam otišao na Radio 202 i zajedno sa njim jednog petka vodio tu emisiju i to je bilo za nekog ko ima 15 godina, ono, ludilo. Da. I onda, I onda sam otišao na studiju B i onda kako to ide, prolaziš sve od, nisam kuvao kafe, ali to mi samo nedostaje u CV-u, ako bi ga pravio, dakle sve je bilo
step by step. Mm. Što bi rekli tvoj omiljeni New Kids on the Block. Moj omiljeni. Čovječe, ono, New Kids on the Block, ja mislim da su pa i oni... Ali to kao... Da li... Ali oni su bili čak, ja, čini mi se, malo pre mene. Odnosno, generacija koju su New Kids on the Block gađali. Pojma ti, New Kids on the Block, to stvarno ne znam uopšte odakle mi, nego sa step by step, setim da pa postoji neka trešina. Ali recimo, kad sam ja bio tinejdžer, New Kids on the Block su već prošli. E, možemo ne pričamo o New Kids on the Block. Rećemo, da. Ali su došli East 17, oni su bili moja generacija, a onda generacija... East 17 je totalno okej. Okay. Možda si pomešao sa nekim, ako misliš... Ne, govorimo o boy bandovima. Pa East 17 nije ta... Jeste, bre. Hajde, googlaj, molim te, East 17, baš me zanima da li sam ja to izmislio, to sećanje. A posle toga su bili Backstreet Boys. E, pa to već jeste. Da, ali oni su došli malo nakon moje generacije, čini mi se. Dobro, Backstreet Boys, to da, ali ne, mislim, znam da. Kao da, što da, znam da, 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 da. I neke pevače narodne muzike. Ali, pa dobro, nisam sad. Ali eto, oni East 17 ne spada u taj koš. Misliš da ne? Znam da ne. Jeste, boy band, East 17 boy band. Ja za njih nikad nisam da, ni čuo. Da, oni su bili pre Backstreet Boysa, a pre East 17 su bili New Kids on the Block. Ovi, ja uopšte ne znam šta je East 17. A, 91. East tako je. East 17. Da, 91. East 17. Ja sam tada imao koliko, 9 godina i taman sam onda ulazići u top. Ili se ne sećam ili nikad nisam čuo za to. Da. Moguće da to nije bio cup of tea muzičkog urednika studija B. Nikada nije bilo ono na listi, ovo može. Pa ja sam te bendove otkrivao tako što smo kod drugarica viđali postere na zidovima, znaš, i onda, bravo. Da, tako, to, da, to, vidiš i onda na nekoj kaseti negde čuješ ili na MTV-u vidiš spot. To je ali to. Ja i dalje ne mogu da, uopšte nemam u glavi, East 17, znači, no. Da, eto, da. Dobro, znaš, nisi ta generacija, znaš. Da. Ovaj, kao što ja sad ne znam neke tamo druge, nemam pojma šta se sad sluša ono, među tom generacijom, taj uzrast nije baš nešto što pratim. Da. Ovaj, ali me zanima, znaš, šta je bilo prvo što si radio na televiziji? Ja se sećam tebe, ti si, sad, kako se to zvalo, čoveče, nije popcorn, nije nešto, je bilo, znači, neki filmski... Na prvi pogled je bio na filmski. Filmski. Da, a pre toga je prvo je bilo Cinema klub je bilo, to je nešto vreme početak rata ili možda pred rat, ne mogu se setim. Ovaj, dakle, ono, ili 90. ili 91. tako nešto. Možda čak i 92. ne znam, ali da. To nešto. Pa to je bio, to je bilo to je prvo, to je bilo prvo što si radio ono na TV-u. Vezano za film. Ne, na TV-u da si se slikao. A na TV-u uopšte ne, slikao sam se na Trećem kanalu. Studio B tada nije imao televiziju, ja sam se vratio iz vojske i došao na Treći kanal. Nikšić, Montenegro. Šta si bio? Brdska pešadija. Pešadincu. Da. Vratio si se iz vojske i... I tad je nastao Treći kanal i masa ljudi koje sam znao su radili na Trećem kanalu i onda su me pozvali da dođem i onda je bilo ono, sediš, piješ kafu i dođe urednik Miće Jovanović i onda kaže ti mali, dođi, možda bi mogao da radiš ovo, možda bi mogao da radiš, ne sam propisao neke vesti, nešto se ni ne sećam, ali tu je bila super ekipa ljudi, bilo je dosta zanimljivih osoba. Taj Treći kanal je iznedrio baš puno televizijskih ličnosti. Dobro, to je normalno, što god da se pojavilo prvo, to bi bilo to. Onda kad se napravila televizija Studio B, onda sam ono, završio karijeru u Trećem kanalu i meni matična kuća bila Studio B, iako sam bio klinac još uvek. I onda je, kad je krenula televizija, onda me je pozvao Sloba Konjović i rekao, ja mislim da ti treba da radiš u top listu, ja sam naravno bio oduševljen, i onda je taj prvi sastav tog videodroma, ja sam kretao sa tom top listom od 20 mesta, videodrom, onda je išla Nataša De Luka, tada je Jelić, sa rock vestima, onda su Gorica i Loka radili njihov segment, i na kraju je Jadranka imala taj neki HM. Da, da, heavy metal, moment, da. DJ Heavis, to, sećam se. E, to je sad već bilo nešto na čemu sam ja odrastao. Verovatno ne bih mogao da, mislim, naravno bi se setio, ali nedavno je neko stavio negde na YouTube video reklamu. To kada se pripremila televizija Studija B, to je bilo potpuno ludilo. Svi smo bili ludi.
ja mislim da se nije spavalo, što od uzbuđenja, što da. Zbog toga što te svako pozove, e, dođi da mi pročitaš ovo, hajde ovo, hajde ovo. Tako da, taj Studio B, kada pomislim na njega, ja se upravo najviše sada setim, valjda zato što starim, tih najranijih dana. Dakle, sećam se kada kao klinac ulazim na taj radio i kada sam se toga prisetio onako i krenuo da razmišljam, možda prvi put detaljno, to je bilo za vreme pandemije, ovog zatvaranja, kako se to zvalo, pa da, zatvaranje. Ovaj, odlučio sam da se da ponovo pogledam Mad Men, jel? Koji ono, toliko volim i da uživam, da mogu da gledam ono... Da binđuješ. Naravno da binđujem, ali da binđujem ono, na kvadrat. Da. Do samouništenja, da gledam. Koliko sezona ima ta serija? Ma koliko hoćeš. Da. I onda sam u jednom trenutku zaustavio gledanje Mad Mena i rekao, zašto mene ovo radi i šta je ovo i zašto me toliko radi, on se seti u stvari da ja to neverovatno poistovećujem sa Studijom B 80-ih godina. Ulazak u one prostorije. Dakle, ja sam našao adekvatnu zamenu za svakoga u onoj agenciji, ko bi mogao da bude ko, i ja sam zaista sve te ljude doživljavao, mistifikovao, oni su imali neke fenomenalne živote, to je bilo vreme onoga što možemo i što često nazivamo nekog blagostanja u toj prvoj nezavisnoj radiostanici, odnosno televiziji kasnije, pre toga radiostanici koja je bila tako drugačija od svega što se pojavilo u tom socijalističkom svetu. I sada se neverovatno često setim neke konverzacije, nekih saveta, što zvuči malo bez veze kad kažem saveta, ali da. Ok, kad si početnik, onda ti dođe neko pa kaže ne ovako, nego ovako, ovde. Znači, svačega. I sećam se upravo najviše sada tih 80-ih, dobro, pa sećam se naravno i 90-ih godina, ali čini mi se detaljnije i jasnije nego onoga što je bilo pre 10-ak godina kad sam odlazio iz Studija B. Sorry, otišao. Da, ono što je tu negde meni bilo važno i ostalo kasnije u životu, zbog čega su mi, ne znam, Jadranka važna i ti, pre svega gro ljudi sa Studija B u to vreme i Treći kanala, to su bila dva glavne, jer prva stvar, nije bilo puno stanica. Druga stvar, nije postojao internet i tako dalje. Vrlo je oskudna bila i snabdevanje časopisima, magazinima iz kojih si mogao nešto da saznaš. Ma ljudi, to je bila preistorija, ukoliko gledamo ovo danas. Pazi, ja sam imao, ne ja, nego svi živi, imali smo svoje arhive. Dakle, ti sve što ima veze sa filmom, iz novina, domaćih strani, ti to sklanjaš, pa onda imaš fascikle po imenima, pa onda praviš svoju arhivu i ideš u Radio Beograd da potražiš nešto što te interesuje. Dakle, enciklopedije, knjige, Maltins, znači sve živo što je danas potpuno nepotrebno, jel? Da. I ono što je zanimljivo, ja sam umeo, na primjer, da ti ispričam ono, celu filmografiju određenog reditelja, ovo što danas ne. Da. I što je mnogo smešno. Mi danas kada pričamo, na primjer, ne znam, na skupu, na kongresu sa kolegama koji vode arhive po Evropi ili i dalje od Evrope, koliko puta ne može neko od nas da se seti nekog tako ordinarnog imena, tipa... onaj što je radio kratke filme o ubijanju, plavo, belo, crno, Kišlovski, da, ili... Znači, neverovatno je zbog toga, da, neverovatno je šta uradila ta dostupnost informacijama, ono, aha, telefon, sad ću da vidim. I sve više ne pokušavam da se setim, nego odmah idem i vidim. E sad ne znam zašto ovo pričam. Pa jeste, zato što u toj fazi, ja kada sam počeo da radim televiziju, ukačio sam kraj toga, jel te? Znači, početak digitalizacije, ali pre početka digitalizacije je to rad sa ono trakama, rad sa tim tom vrstom arhiviranja materijala, pisanja time kodova. Ali se ne sećaš C formata, sigurno. Ne. Ali ti bi možda god da se sećaš i u Matika, ali ti si više beta. Beta SP. Beta, digibeta, i posle mini DV i ono ostalo što je krenuo. Duže, ti si klinac. Hvala ti na tome. Ali način na koji se pripremao sadržaj u to vreme, način na koji se dolazilo do informacije da bi se sadržaj pripremio. Potpuni pakao. Potpuni pakao. Znači, to je
koliko je to vremena iziskivalo i truda, mi smo živeli na tim televizijama. To dođeš ujutru i ideš kasno noću, ne vidiš dan. Vidiš. Ono, sediš, ja sam imao faze po 3-4 dana u montaži, spavaš na stolicama, znaš, ne ustaješ uopšte. Danas nekako nezamislivo, ne, znaš. I ovaj, ali je, kažem opet, s druge strane, to imalo vrednost u kontekstu generacija kojima si se obraćao. Znaš, jer onda imaš s druge strane televizora tamo nekada davno, jel te, imaš klince poput mene, koji kao, ako hoću nešto da saznam, imaš vrlo ograničen i broj izvora odakle možeš dobiješ neku informaciju. Kako znaš, da ne? Ono, i onda si ti bio jedan od tih. I sjećam se tvoje, ono, Jugoslav je bio jedan od najpoznatijih televizijskih ličnosti, ono, gde god da odeš ti si bio. Pa možda za tvoju generaciju, za klince, da. Da, da, ovaj, ali ti, kad imaš taj mali broj televizija da. I kada radiš nešto što, ok, ljudi tvog uzrasta vole da vide, da bi se informisali, da bi videli novi video benda U2 ili Bowie-a ili ne znam nijakog. Mislim, to naravno da onda to ima donosi sa sobom i nešto što neko voli, neko ne voli, a to je nešto što si sam iskusio sigurno, ne sigurno, nego 200%, a to je to nemogućnost da u privatnom životu razgraničiš poslovno od privatnog. To je najveći pakao. Izuzev ako neko ne voli to. A mislim da postoje ljudi koji to vole, ali onda kasnije shvate da su se zesnili. To je toliko tačno. Da, to je toliko tačno. Ali to dolazi opet... Znaš, to opet dolazi s godinama i dolazi s vremenom. Ja sam sad u fazi to i nekoj pokušavanja, jel te, da definitivno razgraničim i da razdvojim jednom zauvek, a nekako baš u kontekstu ovoga što govorimo, da ne bude da smo kao nostalgično govorimo o prošlim vremenima, nego samo ih koristimo kao plato na kome se oslikava ovo savremeno danas, znaš. Jer vidim da je kroz fenomen ono, društvenih mreža, pa nadalje, bla, bla, jel te, taj odnos privatnog i profesionalnog potpuno izbrisan. Znači, granica između ta dva je potpuno izbrisana. Tako, ako je to konstatacija, ćutaću, ako je to konstatacija koja u stvari je podstrek za pitanje koje želiš da postaviš, bolje da ti odmah odgovorim nego da me sačeka to pitanje. Pa ja se jako trudim i mislim da mi odlazak iz medija dosta pomogao u tome, međutim to je nevjerojatno kako postoje ti talasi tebe, primjer, jedno vreme nije bilo uopšte na televiziji, onda kao da se intenzivira to da ti ljudi prilaze na ulice, te pitaju, a gde ste vi, a šta radite? Znači, dešava ti se to? Ma kako ne, i onda sad, na primjer, opet je krenuo neki baš talas toga, ali meni je najupečatljivija ostala jedna gospođa, to je bilo nakon što sam počeo radim u kinoteci. Koliko si već u kinoteci? 7-8 godina. 7 godina. Da, u Festu? A u Festu... 14? Ne, u Festu... Ne, dobro, ja sam u Festu radio različite stvari, bio sam nekada u odborima, pa sam onda bio konferansijer, radio ove konferencije za novinare... ne znam ja, sad sam je ono sve dugo, a što se tiče umetničkog direktora i selektora, to sam od 2014. Da se samo vratim, pošto ovo zanimljivo. Gospođa koja me zaustavi u samoposluzi i kaže da vas pitam nešto, sećam se kod onog sa smrznutim proizvodima, kaže, zašto vas više nema na televiziji? Ja kažem, pa ne radim više na televiziji, pa zato. Aha. Znam. Pa gde su vas stavili u muzej? Pa još ste vi mladi. To mi se jako dopalo. Ali stavili u muzej. Znaš šta? Nadam se da ti sve svoje čuvaš i arhiviraš. Jel ti čuvaš? Što je najstrašnije, da. Stvarno? Da. Legendo, meni je nevjerovatno. Legendo. Znaš ti šta se mi? Sve. Znači, skoro sve. Da. Ovaj, i ono što je jako zanimljivo jeste da sam ja čitav život, to je tumač, ali ajde jedno 20 godina, gde god otputujem, ja često kad idem avionom, da ne bi plaćao onaj overweight, ja izbacim garderobu ili ne znam ja šta, nešto ostavim u hotelu, da to popunim, ne znam, starim predratnim filmskim magazinima iz Nemačke, ono, koju kupim u Berlinu na onim buljim pijacama, da ne govorimo o nosačima filmova, to je pakao uvijek bilo, tako da sam ja
I kad sam došao u kinoteku, iako nikad u životu nisam ni razmišljao da ću u jednom trenutku da mi se tako namesti da mogu da konkurišem, da radim tamo, imao pravi kućni arhiv koji imam i danas i koji nije uopšte za poceniti. Mislim, naravno ću to da ostavim sa kinoteci. Možda bi bilo pametno to da uradim što pre. ali neverovatno je kako, u stvari, sad si mi inicirao time da li ti čuvaš sve o sebi. To je nebitno što čuvam o sebi. Čuvam neke materijale. Ako se sećaš pokojnog Dragoljuba Paunovića, koji je bio nešto između proke pronalazača i čoveka koji se bavi tim poslom, on je i mene došao jedan put i rekao: donesi mi sve što imaš na VHS-ovima, na ovome, na onome, da ti digitalizujem. I on je zaista sve to meni digitalizovao, tako da ja stvarno imam ono i te neke videodrome i sve te emisije koje smo pominjali, Cinema Klub, Na prvi pogled, Popcorn. Ja nemam Popcorn. Ništa, čoveč. Pa možete, ja imam negde. Da, ja nemam ništa, ja moram da... Da, ako si čuvao te svoje sve negde, možda mi, kod tebe sam gostovao u više navrata, ali ja sam kasnije tek počeo dolazim, ti si počeo da voliš one poslepodnevne programe, jel tako, to večernje programe neke, tada sam dolazio kao gost. Pa to nemam. A to verovatno nemaš. To nemam. Ali imam ovo nešto silno. Da. Znači, to je zanimljivo. Ali kažem, to je nebitno u odnosu na neke stvari koje se ne tiču mene, nego... Da. E sad, nego u kontekstu svega toga, kada posmatramo ovo vreme danas, ne samo što je... dostupnost informacija lakša, nego nekako se industrija u potpunosti promenila. Pomenuli smo fest, pa da se sad prebacimo, jel te, na filmske festivale i na to koja je vrednost, koji je značaj filmskih festivala danas. Šta je bila uloga filmskih festivala pre digitalne ere, pre ere streaming platformi, pre ere ono, naš portala i društvenih mreža, koja je njihova uloga danas nakon svega? Pa da ti kažem, to je kao i svako na izgled jednostavno pitanje, ono je najteže. Dakle, prvo i osnovno, zavisi o kom festivalu je reč, jel? Ako kažemo da imamo dobre i loše festivale, mi sada pričamo o dobrim festivalima, da. Jel? Dobro. Dobri festivali danas, jesu neki, neću reći poslednji bastion, pošto zvuči kao to je poslednja odbrana nekomercijalnog filma, jel? Upravo te neke nagrade koje se udeljuju i publicitet koji ga prati, a to je već industrija, utiče na nastanak kvalitetnog filma koji može da računa na nagradu na nekom Kanu, Veneciji, Berlinu, Lokarnu, San Sebastianu ili bilo kom festivalu koji drži do sebe jako dugo. Mislim da je to najznačajnija uloga filmskih festivala danas. Afirmacija filmske umetnosti obično kod nekih od pomenutih festivala podrazumeva i nešto što nije umetnost, ali je u službi umetnosti i ja to mogu da razumem, pa i da podržim. Jer bez toga u ovom današnjem vremenu taj neki film koji mi često zovemo autorski, mada je svaki film autorski, da, izuzev onoga koji nije. Ne, shvatio sam da nije baš svaki autorski, s obzirom, zavisi kako gledamo. Znači, ukoliko je producent taj koji je veći autor od autora, onda je on autor, jel? Znaš, šta zapravo definiše autorski film? Pa mislim, sve zavisi kako ga gledamo. Autorski film je onaj film koji, iza koga stoji autor, ali tu se misli pre svega na reditelja, bilo bi idealno da je to scenarista i reditelj, jel? Ali to u stvari ne znači ništa, jel? Ne znači ništa. Autorski film je film koji podrazumeva rad autora, jel? Da, da. A sad ne znam...
To je nešto što je odomaćeno ovde i svi mi znamo šta to znači, ali ukoliko bi hteli da prodremo u genezu toga šta to znači, to je u stvari vrlo čudnjikavo. Da. Dakle, to je ono što nije Hollywood, ono što nije komercijalno i ono što se ne radi da bi punilo po defaultu bioskope, već da ima takav odnos prema temi da taj odnos ne podrazumeva jednu presiju da to mora da bude i uspešno. Dakle, nije neki larpurlartizam, ali je bliže tome nego pljačkašu bioskopskih blagajni. Neko ko želi nešto ti saopšti. Pa, recimo da da. Kao primaran motiv. Jeste, i da... I da tu producent nije onaj koji vodi glavnu reč i koji pregleda scenario i kaže ovo može, ovo ne može da snimaš zato što je skupa scena, ne može on da sanja neku epohu, jer za to ću morati da platim snimanje u Amsterdamu, a za to nemam para, a to, na primjer, potpuno promeni. Dakle, to onda već je jedno krnje autorstvo, jer i to nije umetničko delo koje je taj scenarista napisao i to je onda problematično. A to je ono što se dešava svakodnevno. I sad mi za nešto saznamo kad neko kaže u nekoj ispovesti, nešto nikada ne saznamo i onda to doživljamo kao da je od početka bio autorski pristup koji zapravo nije. I tako da je svaki film, kao i svako umetničko delo, priča za sebe i generalizovati stvari o filmovima kao i o festivalima nije najjednostavnije. E sada, da se vratim na te festivale, dakle, kao što sam rekao, oni danas čuvaju kvalitetan film od uništenja, jel? Jer da nema tih festivala, jel? Koji tako worldwide afirmišu tog nekog, eto ja kažemo, Rubena Oslunda, koji pritom i nije najdrastičniji primjer, ali smo ga pomenuli, mada i on ima problem da nađe pare posle svih tih nagrada. A pritom on dolazi iz zemlje gde para ima. Gde para ima, da. Zamisli šta bi bilo da on nema Zlatne palme sada, jel, i da Square nije prikazan upravo zahvaljujući toj nagradi ono svuda po svetu. Dakle, to je primarna uloga dobrih festivala, a kakvi su nekada bili? Pa da ti kažem, festivali koji su, opet ponavljam, dobri festivali koji se bave afirmacijom filma, dele sudbinu te filmske produkcije, industrije, bilo da je ona ta komercijalna ili ne, a sve to je jako prilagodljivo. Dakle, film menja, se menja, to je normalno, on ako se ne menja, on će propasti. Dakle, nekada nam se te promene dopadaju, nekada ne, nekada ih prepoznamo na prvi pogled, nekada ih ne prepozna generacija, jel? Tako da pustimo da se razvija i vidjet ćemo u kom pravcu će da ide. Međutim, ono što nije dobro jeste prisustvo, odnosno neprisustvo tih značajnih filmova koje mi volimo da nazivamo autorskim na određenim teritorijama. Dakle, ako pogledamo naše bioskope, da nema tih nekih potpora evropskih fondova koji plaćaju za distribuciju određenih filmova neku kotizaciju, pitanje je da li bi ti filmovi i to malo dana koji se prikazuju imali mesta u našim bioskopima. Mislim da je stimulacija distribucije nešto što, neki će reći, na veštački način omogućava nekomercijalnim kvalitetnim filmovima da budu u bioskopima u jednoj sredini, ali ukoliko je ovo sada tako vreme da je to jedini način da oni budu prisutni, ja sam za, mislim, ne znam šta da kažem. Mislim da je najveći problem upravo ta nedostupnost određenih filmova na nekoj teritoriji. To se naravno prevaziđe na dobro poznate načine, ali ako pogledamo filmove koji su u distribuciji, vidjet ćemo da masa sjajnih naslova ni ne uđe na bioskopski repertoar, jer a priori distributer, bilo da se radi o autohtonoj odluci domaćeg distributera ili nekog velikog studija, proceni da taj film
nema šta da traži u bioskopskoj distribuciji. To nije ništa novo, to se dešavalo i pre Drugog svjetskog rata takođe, da. Samo što je sada nekako drastičnije i vidljivije. Da, najvidljiviji trenutak jednog takvog sukoba dve generacije, a koja mislim da ima veliku industrijsku zaleđinu sa motivima, je čini mi se pre nekoliko godina, ne znam s kojom selekcijom je to bilo, ali da je Kan zabranio da se u takmičarskoj selekciji valjda pojave filmi koji su na Netflixu bili ili tako nešto. No, sećam se da je to bilo, ali se ne sjećam šta je tačno bilo. I to je iskoristila Venecija, inače starija sestra Kana, i godinu za godinom kad je u pitanju pa ako hoćeš i kvalitativno, što da ne. Mislim, sad ne mogu da tvrdim 100%, ali recimo da su imali kako se to kaže, naslove koji su bili atraktivniji i medijima i stručnoj filmskoj kritici. Dakle, upravo im je to što se nisu poveli za Kanom i doneli tu restrikciju omogućilo da imaju u svom programu filmove koji su godinu za godinom dobijali Oscare kasnije. To se dešavalo. Venecija se upravo zbog takve odluke Kana podigla programski i godinama unazad je imala sjajne autore koji su se opredelili da rade za Netflix, odnosno za neku platformu. Da li je sad to HBO, da li je to sada, ne znam, Amazon Prime ili šta god, ono, Hulu, Disney, ima ih sad. Sve znaš. Ko koćeš, yes, da. Yes. Ali, a šta je bio razlog? Zašto se Kan postavio na taj način? Znaš, i kako bili bi se oni postavili danas u odnosu na to? Pa to je pitanje za ljude iz Kana, ali mislim da kada su krenuli sa tom informacijom da filmovi koji su rađeni specijalizovano za platforme ne mogu biti prikazani u Kanu, ja sam to podržao, ja sam to razumeo potpuno. E onda vremenom se shvatilo da je to u stvari izazov vremena koji prosto mora da bude prevaziđen na način koji je Venecija, zbog toga što su Italijani praktični, odmah iskoristila. Tako da mislim da je potpuno razumljivo da ljudi kada nešto novo imaju reakciju koja kasnije može da se promeni. Da, na. E, ali sada, koliko su, jel te, streaming platforme promenile prirodu kinematografskog, ono, industrijskog poslovanja? Vidim da sada, s jedne strane, serije su dobile strahovito na značaju i fokus se, čini mi se, u velikoj meri prebacio sada na serijski program. Dobro, to je sve razumljivo. Pa jeste, dakle, da. Dakle, to postojećivanje, to se ima veze, ako hoćemo, i sa otuđenjem čak, da, jel? Da. Dakle, ti se poistovećuješ sa likovima, kada gledaš film koji traje, na primjer, 120, možda traje 164 minuta, ali ti 164 minuta prođu, jel? Da, da, da. A ako imaš 7 sezona neke serije, pa i da imaš 3, sve jedno, ti ćeš se iz dana u dan poistovećivati sa nekim, živeti njegov život, strepeti za njega, razumeti ono kroz šta protagonista ili možda neki epizodista prolazi u toj seriji, i kao i sve u životu, i to je na različitim nivoima. Dakle, različite serije, različitih produkcija, različite priče u biti su prilagođene različitoj kategorizaciji potencijalnih gledalaca. Kada kažem različitoj kategorizaciji, onda mislim, ajde da budem blag, dakle, sve zavisi šta očekuješ na ekranu. Da li želiš da te nešto zabavi ili želiš da te nešto podstakne na neko razmišljanje, recimo, jel? Tako da imaš one koji će da uživaju i sezone u sezonu u nekoj sapunici. Imaš ljude koji će se opredeliti da pogledaju nešto jako ozbiljno,
A to je jedan od razloga zbog čega ljudi često gledaju serije. Najosnovnije je što su one sada dobre. Dakle, sad ostavljamo ove što se zabavljaju sa punicama i isključivo pričamo o ovima koji u seriji traže isto ono što traže u dobrom filmu ili dobrom romanu ili u dobroj kompoziciji dok je slušaju, jel? Da. Zavaljeni u naslonjaču. Serije, pored ovoga što sam rekao, imaju zbog toga što nastaju ne za free TV, već se rade, na primjer, za, kao što si pomenuo, ove kuće, one ne potpadaju pod takozvani kodeks koji je davno uveden, jel? Bilo bi mi zadovoljstvo da jedan put pogledamo Hollywood pre kodeksa i da vidimo kakva je ta politička nekorektnost koja je tada bila korektnost, jel? Da, da, da. I koliko u stvari ono što time nazivamo danas šteti upravo tom umetničkom izrazu koji nam dolazi iz velikih studija pre svega, sve ovo što govorimo, te serije su oslobođene, pa zbog toga tu imaš i tu slobodniju golotinju i sve ono što već na prvi pogled ti ukazuje da se radi o nečemu što ne prolazi neku cenzuru koju zahteva prikazivanje tih programa na Free TV-u. I naravno da je ovaj talas koji dalje traje, ja ne znam da li dožive amplitudu, čini mi se da možda i nije, mada sam ono u trenutku kada je bio Prison Break i ono kada je bio taj talas rekao ovo je sada amplituda, međutim ne mislim da jeste, moguće da će to još da raste, tako primamljiv i tako bitan u našim životima danas, kada to kažem, mislim globalno. Da, tačno su te serije su uticale strahovito sada na pojavljivanje ovog fenomena mini docu-series. Znači, da su sada svi dokumentarci počeli polako da se pretvaraju u serijale od 4-5 epizoda, gde ti bez problema ono ogledaš. I sada, s jedne strane, to ima veliku pozitivnu stranu, činjenicu da možeš sada svašta nešto da staviš, što bi u nekoj, ne znam, drugoj, trećoj ruci montaže kada je film u pitanju moralo da leti napolje i da bi sadržaj trpeo, ali opet s druge strane ima i to na sadržaja koji je ono stvarno nepotrebno opterećen stvarima koje nemaju neku pa nije sve za svakoga. Nije sve tako za svakoga. Ali je, znaš, isto tako zanimljivo da te streaming platforme su počele da menjaju i prirodu filmskih festivala. Posmatrajući recimo Sarajevo Film Festival sad, ne, to, pošto je to bilo najskorije pa pomenemo, naš serijski program uzima sve veći komad jel te festivalskog programa i sad oni imaju dakle taj prateći segment koji se tiče industrije koji je otvoren također, pa onda taj segment nagrada kada su u pitanju jel te, to je mislim krenulo sad od ove godine, čini mi se, nisam siguran, kada su u pitanju isključivo serijski program. Nije od ove, to, ali znači uzima sve veći komad kolača i sad pitanje kako on utiče na samo film kao takav, znaš, kako recimo... Ne smetamo. Kako izgleda selekcija festa, ono, i kao, ono, da li se priroda samog festivala gde ti stojiš menja u odnosu na to kako se menjaju te industrijske okolnosti? Pa kako da ne? Kako da ne? Konkretno ja nisam naišao na razumevanje kada sam predložio da imamo prisutnije program serija na festu, ali svake godine imamo spotlight na određenom broju, odnosno jednoj seriji, koja najčešće dolazi iz naše produkcije. Mislim da je malo ko očekivao da će, kada govorimo o domaćim prostorima, srpska produkcija doživjeti ovo perikle ovo doba, a definitivno jeste. Dakle, tu se definitivno ističu serije produkcije Firefly. To je jedan standard koji apsolutno zaslužuje sve pohvale. Ja evo, na primjer, trenutno uživam u seriji kreatora Bobana Skerlića Klan, meni se to jako sviđa. Sve mi je tu potaman i mislim da je to što su pre svega oni, ali i drugi koji rade dobre projekte, uradili sa ovom našom TV produkcijom nešto što bi moralo da se nastavi, s obzirom da ta dominacija, kvalitativna dominacija, pa i kvantitativna, e sad ne znam da li kvantitet daje kvalitet, mislim da to nema veze sa tim u ovom slučaju, jer mi se čini da te neke produkcije koje rade kvalitet, rade isključivo kvalitetne programe, a da opet ima i nečega što je malo drugačije, ali nema veze i to treba da postoji, verovatno.
Ne znam što sam se teo da kažem. Nema veze, vratit ću, setit ćeš se, ali zanimljivo je da recimo... Ili neću. Da, ili ne, nema veze. Ali super mi je recimo činjenica da je taj kvantitet posljedica, jel te, postojanja sad nekog novca na tržištu kojeg ranije nije bilo i da sad taj... Neću da kažem suficit, ali ajde u nedostatku bolje reči. Suficit tog novca otvara mogućnost nečemu što nije bilo toliko prisutno ranije kod nas, a to je žanrovski, žanrovska serija, na primjer, naš, ili žanrovski film. Ovaj primjer radi kao što je sad ova serija Crna svadba, recimo, da sad ti možeš da uvedeš horor kao element, nešto što nismo mogli da zamislimo. Ne, to je genijalno. Znaš, to je potpuno genijalno. I Crna svadba, koliko imam informacije, to je poprilično vlada interesovanje van naših granica za tom serijom. Znači, kvalitet je nešto što se prepozna vrlo brzo, a Srbija trenutno, mislim, sad ne govorim kao PR, biva prepoznata i tekako kao sredina gde nastaju gde nastaje veliki broj serija, ali i dosta dobrih serija koje mogu da budu i te kako zanimljive inostranom tržištu. Dakle, mislim da je to jedan nešto na čemu bih ja da mogu insistirao da se to nastavi, jer je to poprilično važno i neverovatno. Evo, na primjer, sada će Joro Imaž da poseti pažnju serijskom programu i mislim da su mnogi filmski centri, mnogi fondovi prepoznali potrebu za sufinansiranjem serijskog programa. Bilo bi lepo da i Filmski centar Srbije to takođe uvrsti u svoj nemali broj konkursa kad je u pitanju sufinansiranje filmova do sada. Mislim da je TV serija nešto što ni na koji način ne treba odvojiti od filma. Aha, FTS ne daje lovu za seriju. Još uvek ne. Aha, nisam znao to. E, ono što je meni recimo isto takođe zanimljivo kad govorimo o tim streaming platformama jeste nekako, čini mi se da je možda na neki način potencijalno olakšan put sadržaju sa ne-engleskog govornog područja na globalno tržište. Jeste. Zahvaljujući Skandinavcima. Da, mislim da su oni prvi. Pa znaš kako, mislim da kada imate da kažemo mnogo ljudi, neki od te grupe ljudi, dakle manjina, su oni koji mogu delimično da utiču na tu većinu, jel? I to nikako ne treba zanemariti. Dakle, oni su oni koji nekad revolucionarno, nekad evolutivno nameću toj većini neke sisteme vrednosti koje oni prihvataju, ne prihvataju postepeno, ne prihvati ova i naredna generacija prihvati. Dakle, oni su nešto što je avangarda, jel? U pravom smislu značenja tog termina. I sada, takva je situacija i kada je u pitanju otvorenost ka sadržajima koji nisu na engleskom jeziku. Dakle, nije to jezik koji samo isključivo su želeli, odnosno još uvek žele da gledaju Ameri, Australijanci, Britanci, već takav problem je bio i u nekim drugim jezičkim teritorijama, jel? Oni su se navikli na svoj i na engleski jezik, italijanski, francuski i to je to. Međutim, danas smo svedoci probijanja tog ustaljenog načina tretiranja prema stranom govornom području i jedan od razloga za to upravo jesu serije koje su uspele da prodru svojim kvalitetom do šire publike koje više ni na koji način jezik koji im do tada nije bio toliko uhu ne predstavlja problem. Da, ali između ostalog i ta dostupnost tehnološka, u smislu, znaš, da te sad ti otvoriš, da je tu sad, znaš, odjednom ja gledam rumunski, gledam poljski, gledam, znaš, različite gledam, ne znam. Odjednom. Pa da, zato što kako sam ja mogao doći do poljskog filma ili serije, osim ukoliko nisam otišao na neki festival, jel te, ono, na festival autorskog filma ili na nekom festu, jel te? Bilo ih je nekad u Jeretašemi. Znaš to, u Jeretašemi, da. Bilo je i čeških, i slovačkih, to se vodilo računa.
ovaj, dobrih. Kad se vodilo računa? Pa ja sam bio mali, sa Janošika, onda onog, to dečjih programa je dosta bilo iz Istočne Evrope. E, znaš, ali sa, da, u mom slučaju to baš nije bilo tako i onda isključivo poznavajući nekoga ko će ti reći, jes, pogledaj, ovo je stvarno dobro, ili ukoliko je selekcija nekakvog festivala ili ukoliko si baš entuzijasta pa sad trošiš ovaj, ono, namenski svoje slobodno vreme da bi pronašao nešto. Ovaj, ali da ti bude prosto, eto sad u nekom trenutku dokolice, pogledao bih nešto, pa da imamo ovako jednu ponudu ogromnu u koju ću ja da kliknem na poljsku seriju, to je novo, znaš, to je relativno novo i dobro, mislim da to u velikoj meri, i mislim da to u velikoj meri. Mislim, meni nije novo, ali razumem šta kažeš. Da, dakle, govorim za prosječnog gledaoca koji je došao kući, radio je na, bio je na poslu ceo dan i došao ili došla je gajbi, seli, razgaćili se, hoće da pogledaju nešto i naleti im, ne znam, ono, znaš, nemam pojma, znaš, neka serija je iz Ugande, znaš, i sad te kao klikneš i pogledaš, znaš, to je i sad mogućnost naravno da sad i to, da čitaš te titlove možda i na svom jeziku, što je isto relativno nova kategorija koja se pojavlja na tim platformama na neki način. Ne sada, ovaj, kada govorimo o selekciji filmova na festu, ovaj, kako ta procedura izgleda? Šta su mogućnosti, šta su želje i gde se one uklapaju? Gde se preklapaju ili gde se gube? Da. Pa sada mogućnosti su velike i one su uslovljene potencijalnim rilizom određenog filma, da li za njega stoji veliki studio koji nameće prvo javno prikazivanje određenog datuma na teritoriji gde su prisutni, gde spada i Srbija, ili je to, na primjer, neki indie produkcija koja je prilagodljiva. Međutim, šta znači prilagodljivo? Ovo današnje brzo vreme, ti više nemaš tu privilegiju da kažeš, aha, video sam film u Kanu, svi su ishvalili da je to fenomenalan film i ja ću ga sačuvati jedno godinu dana, niko ga neće videti i onda ću ga staviti na fest. Mislim, to pod jedan se meni nikada nije ni dopadalo. Ja ne volim da uskraćujem, iako ponekad je to vrlo izvodljivo, jer distributer tog filma je spreman da, da sačeka sa njegovom realizacijom, jer mu odgovara taj PR koji fest nosi sa sobom i misli da će film biti prepoznat više od publike ukoliko bude prikazan prvo na festu. Ja mislim da publika to treba da vidi što je moguće pre, jer ako je to nešto o čemu se priča, o čemu izveštavaju filmski kritičari sa filmskih festivala, i sada stopirati takav film na 6 i više meseci da bi on bio viđen na festu, mislim da nije baš preporučljivo, da to nije dobro. Mislim, to se radilo nekada, ali mislim da je to iluzorno danas insistirati na tome. Pravi biseri za mene su oni filmovi koje gledam i koji prođu neprimećeno. A radi se o remek delima, bukvalno, i takvih filmova ima. Da li su oni kasno prijavljeni? Najčešće ja često i dođem do tih autora, pa i popričam, odmah i dogovorim film za festival. Kasno se prijave, skromni su, ne idu na glavni program, nego se prijavljuju za, ne znam, ako je Venecija, Giornati degli Autori ili Orizonti, dakle, te male programe. E, onda to su filmi koji eksplodiraju posle određenog vremena, jel? Ali je potrebno da budu otkriveni. Dakle, eto, to je nešto što meni jeste najvažnija fora kad je u pitanju koncipiranje programa. Volim da negujem, naravno, autore koje afirmišem i one koji su afirmisali, ljudi koji su taj posao na festivalu radili pre mene. Bitna mi je regija, ali ne po svaku cenu. Dakle, ukoliko postoji nešto što je jako dobro, jako značajno, da, ali ukoliko je samo pitanje toga zadovoljiti potrebu za prisustvom filmovima s određene teritorije, što festivali rade, jel? Onda prosto nemam taj pritisak u glavi da je to neophodno uraditi. Dakle, da, ukoliko ima kvalitetnog filma iz, na primjer, Hrvatske, bit će ih 4 na festivalu, bit će ih 6 na festivalu, ako ih ima 6 kvalitetnih. A ako nema ni jedan, neće biti ni jedan. Mislim, i to je tako. Opet,
se ne sjećaš. Ne, kako je izgleda procedura selektovanja filmova? Znaš, koliko to ti radiš ono, ja. Sam? Sam. Sam, znači kad otvorimo ovaj program, ovaj program festa i vidimo sve to što se dešava, to si ti izgleda. Pa mislim, to sam ja. Da. Dakle, pa imaš... Koji period godine provedeš putujući po festivalima, gledajući filmove? Pa zavisi koje godine. Kako izgleda proces? Kako kad izgleda proces, je korona, selektuješ od kuće. Da. Pa ja idem na festivale da gledam kada imam vremena. Mm-hmm. Jel? Obično te glavne festivale pokrijem. A kad je sam u mogućnosti da odem, pogotovo kad me pozovu na neki festival koji može da bude izdašan kad je u pitanju ponuda određenih filmova koji nisu prisutni na tim velikim festivalima kao što je Cannes, onda me to poprilično obraduje, jel? Koji su to trenutno festivali koji prave takve ponude? Pa zavisi od godine do godine. Znači ti sad imaš od Tesalonikija koji može da iznenadi sa nekim filmovima kad je u pitanju Grčka, kada su u pitanju zemlje u kojima stvaraju, s kojima najčešće rade koprodukcije, to su Australija, to je Kipar, naravno. Grčka kinematografija je nešto što je prilično zanimljivo. Ja se trudim da uvek imam barem jedan grčki film. Eto, na primjer, to. To je zanimljivo, jer mislim da je neverovatno koliko je... često pozivam i grčke autore u žiri i nekako imam potrebu da se naprave neke bolje spone između naše dve kinematografije, jer je neverovatno da mi toliko ne poznajemo savremeni grčki film, a te teme su nešto što je poprilično nama blisko i što bi itekako mogli da prepoznamo. Dakle, mnogo nam je prisutni i bugarski, o rumunskom, da ne govorim, filmovi zemalja bivše Jugoslavije svakako. Mađarska i grčka kinematografija su pre zanimljive, a čini mi se nekako, kada su u pitanju pre svega mladi autori neotkrivene od strane naših filmofila, pa se to trudim da promenim. Mislim da kada koncipiraš program, pitaš kako se pravi program, dakle imaš dvorane prvo, pa onda vidiš koje su najveće dvorane, šta je ono što ćeš publici da staviš, na šta će po defaultu da kupi karte, jer je tu na primjer Penelope Cruz, jel? Jel? Da. Onda to odmah prolazi, ne interesuje ih da li je reditelj Oskarovac ili je newcomer, oni hoće da vide Penelope Cruz, dakle da. Tu nema problema. Ponekad se podvaljuje publici, dakle podvalim im neki film koji se sigurno neće dopasti svima, ali meni je užasan cilj kao selektoru da to pogleda što je moguće veći broj ljudi, jer je poruka takva da treba da je primi što je više moguće ljudi. Tako da ponekad tako stavim... S kojim filmom si imao to? Jesi imao, možda se setiš možda nekog filmu? Pa neću ti reći. dobro. Jesam, kako da ne. To je česta pojava u mom koncipiranju, ali to je tako karakteristično svakog selektora. Jel? Imaš programe u malim salama koje su namenjene onima koji od filma traže više, kojima možeš da ponudiš neke filmove koji zaista nisu za široku publiku, i to je negde po programima tako i plasirano, tako da čovjek kada kupi ulaznicu za program Gala, on zna da će tu da vidi nešto što ne može da ga razočara ili natera u neku depresiju ili da napusti dvoranu. Inače, napuštenje dvorana je standard svakog festivala u svetu. Ja se sećam, na primjer, filma Golden Glow Fatih Akina u Berlinu. Duše, radnja se dešava u Hamburgu, ne u Berlinu, ali to jeste film koji je jako teško gledati, ali ja ne znam koliko je ostalo ljudi u dvorani. To je bio tako mali broj da je to neverovatno. Kod nas je situacija bila drugačija. Film je bio emitovan u ponoćnom terminu i publika je znala šta ih očekuje, i upravo publika koji traži tako neki film je došla da ga gleda. Tako da koncipiranje tog programa mora da se zna kad šta ide, zbog čega ide, kome se obraćaš ti filmom. Vodim računa, na primjer, ako imam ne znam, muzički dokumentarac u Domu omladine, a imam film u kome je glumi Nick Cave, da se ne poklapaju, da neko ko će da pogleda
dokumentarac, na primjer, ne znam, Ramonsima, može da pogleda i ovo. Tako da, od tako tih nekih uobičajenih stvari koje su program. Matematika, pa da, ponekad ne. Da. Dakle, mi često na festu imamo veliki broj filmova koji nemaju distribuciju u Srbiji i mi otkupljamo takozvano malo festivalsko pravo koje neretko podrazumeva, ako je skupo, daj nam samo dva prava prikazivanja. Aha, i ti onda nemaš mogućnost da ga ponavljaš više puta, a ne možeš da ga staviš u veliku dvoranu, jer to nije film za 4000 ljudi, jel? Da. To je film koji interesuje 500 ljudi, dok tih 500 ljudi ne kaže drugoj hiljadi da je on sjajan i da se pročuje da treba da ga pogledaju. Tako da to me frustrira, na primjer. To je, na primjer, nešto što me frustrira. Ovaj, ne znam, film bude u takmičarskom programu Festa, prođe dve godine i onda mi priđe neko koji u stvari prati taj festival i kaže, jaj, si gleda ovo, fenomenalno je. Da. Ja kažem, nemoj da pričaš, stvarno. Da. I to se dešava često. Dakle, ljudi u tom, u toj šumi ponude se obično vezuju za nešto što su prve lopte. Da. Ja razumem da je to takozvana obična publika i to je sasvim regularno. Međutim, ako si ti filmski kritičar, pa prijatelju, daj malo izaberi ono, po domu omladine, dvorani kulturnog centra, po terminima koji nisu ovaj, i salama namenjeni najširoj festivalskoj publici i tu prepoznaj ono i postavi pitanje, a zbog čega je ovo na programu, šta ste time hteli da nam kažete, što ste plasirali ovaj film i slične stvari. Toga nema. Da. Toga nema, dakle, neverovatno je kako iz godine u godinu se gubi ta novinarska zainteresovanost. Dakle, oni su tu da prenesu saopštenje, eventualno da postave pitanje koje se tiče zbog čega ove godine projekcije nisu u 19.30 nego u 20 sati, dakle nešto potpuno trivial, nepretarano vezano za posao kojim se bave. Ok, ukoliko to ima neke implikacije, ali to je generalno suštinski nebitno pitanje za posao koje one obavljaju. Nema tih pitanja koja su problematična, koje ono, prosto te teraju da radiš bolje, jel? Ne. Ne. Vidiš, zanimljivo je to zato što u velikoj meri podseća na sudbinu muzičke industrije. Ono što mi se čini da konstantno nedostaje i da je sve veća i veća potreba za time, jeste nešto što je takozvana urednička pozicija, odnosno uređivanje sadržaja. Govoriš o medijima sada? O medijima, da, govorim o medijima, pre svega o medijima, zato što ono, kako se desila, to je nešto što ja pričam toliko krug, pa mi je, izvinjavam se svima koji slušaju ponovo, ali ta digitalizacija kako se desila, mi je prosto, ja sam svedok toga, jer je to nešto što je savremeno meni i ja sam prošao kroz medijski sistem iz analognog u digitalno vreme i video sam tu transformaciju. Uredničke pozicije su postale menadžerske pozicije zato što je klik donosi lovu, je li tako? I onda su počele da otpadaju. Ja sve to razumem i često razmišljam o tome, tako da ako pričaš zbog mene, ne moraš. Pa ne zbog tebe, samo konstatujem što može da što je negde ono inicijacija, je li te, za taj segment razgovora. Pa pitanje je da li je to popravljivo sada već ili je to otišlo toliko daleko da... Mislim da ljudi prepoznaju kad se pojavi neko u, recimo sad, digitalnom medijskom svetu, da li to YouTube, da li to podcast, da li to šta god. Prepoznaju čoveka koji prati nešto i pravi ti selekciju. Znači, ja i dalje na mailovima imam ono, nedeljne liste koje mi stižu od naših poznatih prijatelja sa raznih radiostanica koji više nisu na radiostanicama, ali koji su entuzijasti u privatnom životu. I pošalju, stigne ti ono, naš Mixcloud neki, ti stigne Sunday lista, je selekcija ove nedeljne muzike, jer u takvoj beskonačnoj ponudi kroz algoritme ti zapravo sve manje otkrivaš novu muziku. Znači, čini mi se, ali ono što nedostaje toj muzičkoj industriji jeste ono što nekada bilo važno, ta kritika. Nema je. Znači, nema je u preostoru, neće neko da posluša, recimo, novi album ili da pogleda film i da ti sad ne znam koliko kritike filmske postoji danas. Filmska kritika, pa... Kod nas. Sad ću ti reći. Dakle, podijem, da bi neko pisao filmsku kritiku, taj neko treba da bude kredibilan to da piše. Kada to kažem, onda ne mislim da je pismen i ne mislim da je dovoljno samo da voli film, već nekako treba da ima neki, ne znam,
ne znam kako bi to nazvao, ali ono što si ti pominjao na početku razgovora, to sazrevanje neko, jel? Da odbaci neke stvari koje su nebitne, da ubije sujetu u sebi, da shvati da i nešto što je na izgled trivialno može da ima dalekosežni uticaj koji je dobar, da sve uzima u obzir, jel? Ja se užasnem kada vidim, na primjer, neki, ajde da kažemo, solidan domaći film koji se ono proglasi u prvoj rečenici, da ne budem prost, ali razumeš šta hoću da kažem. Jasne. Dakle, to je neodgovorno za početak. Imamo tu par nekih skribomana koji čudno pišu, dakle, tu je primjetana neka frustracija, ima dosta, ajde što ima tuđica, nego ima dosta kroatizama, na primjer, koji u biti mi ne smetaju, izuzev ukoliko prepoznam da je to produkt jedne inferiornosti u odnosu na tamošnje kritičare i onda upijajući ono što oni rade. Preslikavaju. Tu pre svega da, mislim na vodeće kritičare Jutarnjeg i Večernjeg lista, to je evidentno, to mi se onda ne dopada. Postoje neki ljudi koji su buntovni, koji pišu, pročitam povremeno šta napišu, kad kažem povremeno, ne zato što želim da umanjim značaj toga što oni rade, nego kada mi naleti, kada odem na te stranice pa vidim, koji imaju tu jednu dozu buntovništva sa pokrićem, ali mi je to negde podsjeća na ono do pola. To mi je ono kao preobrazba duha, došli smo do stadijuma lava, znam šta neću, a ne znam šta hoću. Dakle, mislim da taj kritičar treba da dođe do tog trećeg, do tog deteta, pa onda da, mislim, figurativno. Da. Ne znam šta bi ti odgovorio na to pitanje. Da sam fasciniran, nisam. Ima poneke kritika sa kojima se slažem. U osnovu, ko sam ja sada se slažem, mislim. Pa da, znam. Ali ako govorim, dakle, ovo ti odgovaram ja kao čovek koji gleda stvari i svoje lične vizure, koje uopšte ne mora da bude objektivna, ali plašim se da jesam objektivan, jer kada priđem da čitam to nešto, želim da bude dobro, a onda tu vidim od nezrelosti do agresivnosti koja je po tom sistemu. Znam šta ne valja, ali ne znam šta valja. U stvari, treba znaš i šta valja da bi onda mogao da vidiš šta tu ne valja. Ali dobro, znači to je od uvek bilo tako, samo što je bilo više ljudi koji su pisali o tome, bili su autoriteti, možda i ta demokratizacija dostupnosti svega, pa i ti kritika koji pišu i neki drugu, mislim, ovo što sam sada rekao važi i za neke strane teritorije, također. Da. Mislim, pa da, ono mislim, što... Ukrenuli, šta znači to kada ti neko, taj treba da te usmeri, da ti skrene pažnju na nešto što valja ili nešto što ne valja. Ali ta neka ostrašćenost u tome kao ovo, pa ne znam. Ne znam uopšte koliko je... Šta znači bilo, meni bi interesovalo da mi neki dokazani književnik, neki sjajni kompozitor ili neko koji za sebe, neko koji stvara umetnička dela, mi sugeriše šta valja i ne valja, ja znam šta je on uradio. Ako mi to piše neko ko je, ne znam, pasioniran i zaljubljenik u film, koji nije stvorio ni jedno umetničko delo i onda on napada nešto što se nekome sviđa, nekome se ne sviđa, ali on ima kredibilitet da kaže da je to užas i grozno i onda to još i uvredljivo nekako napiše, ja samo postavljam pitanje šta toj osobi daje za pravo da svoje mišljenje ili tom uredniku da tako nešto pušta. Mada, eto, to je ono što ja znam, ali da znam da postoji da neko sad piše sjajne kritike i da otvaram neke stranice da bi to pročitao, nažalost ne, volio bi da je drugačije. Ali da je kriza, toga jeste. Mi smo nekada u kulturnim rubrikama imali uvek. Ja to znam po novinarima koji su dolazili na preskonferencije. Znači, to je svaki medij ima osobu koja prati film. Da. Danas to ima, ja ne znam koliko, 2-3 medija od elektronskih. Da, zato što nekako, kad posmatramo kulturu uopšte, znači imaš
finalni proizvod, da li je to muzika, da li je to film, da li je to predstava pozorišna, da li je to neka drugo umetnički izraz, da li je to naš, neka izložba, da li je šta god. Znači imaš finalni proizvod, imaš potencijalnu publiku sa druge strane. Industrija medijska bi trebalo da ti omogućava sve te neke korake između da to može da stigne i da stimuliše publiku ili šta god, znaš. Ali nekako, čini mi se da ti koraci između nedostaju i da je prepušteno što festivalima, što proizdavačima, što ovima, što onima, da sami nekako pokušavaju da dođu do sopstvene publike. Znaš, ne, znači, svi mi negde, kako naš sazrevamo i odrastamo vremenom i obaveze i tako dalje, bla, bla, oduzimaju mi od slobodnog vremena. Moje slobodno vreme je počela da postaje trijaža. Znaš, kao, znači, kada eliminišemo sve što moram, ono malo što mi je ostalo, ja biram pažljivo na šta ću da potrošim svoje slobodno vreme, jer ga nemam beskonačno. Okej, okay. Potrebni su ti skretničari. I potrebni su mi skretničari, potrebne su mi tačke, neke autoriteta, neki ljudi kojima verujem, jel te, koji će mi reći obrati pažnju na ovaj, ne znam, album, obrati pažnju na ovaj film ili kada dolazi nam fest, znaš, a ja ako nisam reditelj po vokaciji, scenarista, neko ko je uopšteno iz filmske industrije, živim na neki način od toga, ja nemam vremena da se pozabavim svim tim filmovima. Koji, ja, i meni, znaš šta meni treba? A to ono što ja, nažalost, moram... Znaš kako sam ja otkrio, na primjer, Anga Lija? Otkrio sam ga tako što sam promašio bioskopsku dvoranu i ušao u drugu umjesto ono što sam hteo i doživio potpunu fascinaciju kao i od tada Eat, Drink, Man, Woman. Hoću da kažem, ponekad nije loše lutati i dati sebi pravo da prepoznaš u nečemu što je tom nekome koji ti je autoritet bljak, nešto što je fascinantno. Dakle, ne može čovek da može da ti bude neki skretničar, ali ja volim sam da istražujem. Da. Naravno da svesno, podsvesno prihvatiš to usmeravanje nekoga koji je autoritet, ali pored toga čovjek mora sam da rije, traži neki putokaz. Da. Putokaz je svakako autor. Dakle, koliko ljudi koji nas sada sluša, ok, da vidimo šta je snimio novi reditelj koga volim. Da. Potražite scenaristu. Potražite scenaristu koji je pisao to što je taj reditelj režirao, možda vam to bude interesantno. Da, ali nije nužno uvek, i kada dobri scenaristi postanu reditelji, ne pokaže se uvek najsjajnije. To je druga tema, naravno. Gledao sam novog Paula Schradera, recimo našim... Schradera, nije me baš oduševio. Ali je zanimljivo svakako. Nego... recimo, šta je ono što ja najčešće radim kada recimo fest se dešava, i sada postoje, naravno, to su ono prvoloptaški naslovi za koje si već čuo negde nešto i kao tu su ti sad na mapi, ok, otići ću da pogledam to, ali ja znam da na festu postoji sad pregršt filmova skrivenih bisera, jeste, ali ono što ja moram da uradim u tom trenutku da bi ih otkrio, jeste da pozovem nekoga ko mi je ono prijatelj, ko znam da prati, i kažem, šta mi preporučuješ, zašto da uzmem karte na festu? Znaš, kao, jer ne mogu da pogledam sve, nema šanse, znaš, ja ne mogu da odvojim ono 7 dana i da kao od jutra do mraka sedim... Znaš, takmičarski program je najbolji nešto. Da. Dakle, tu ne ide visoka produkcija, s obzirom da je to nešto što ćeš izvesno moći da pogledaš nakon u distribuciji. Da. Izvesno je, to su filmovi koji imaju tu, koliko god bili dobri, i potencijalnu dozu komercijalnosti. Takmičarski program ti je nešto između. Dakle, to su filmovi koji zavređuju najveću pažnju na festu, zato što je neizvesno da li će ići u distribuciju u Srbiji, mnogi od njih. Neki hoće, ali možda i distributer neće uopšte puštati, ili će da proceni da to neće da prođe, ne znam ni ja kako. I mislim da je direktan odgovor na tvoje pitanje takmičarski program, da je to ubedljivo nešto najinteresantnije što čovjek može da pogleda, potencijalno možda samo tad na velikom platnu. Da. Najčešće ne, uđe to posle i u bioskopsku distribuciju nešto, ali nešto od toga ne. Ne znam, Invisible Life of Euridice Guzmao, koji je pobedio pre 3 godine, na primer,
2019. je pobedio film, to nikada nije ušlo, ja mislim, u bioskope, u distribuciju. To je film koji bi svako ko pogleda obožavao, ali i ti ne znaš, pobedio na festu, imao sjajan termin, u svakom gostovanju sam pričao, ljudi, pogledajte taj film, pogledajte taj film. I evo me se desi, na primjer, prekjuče da mi priđe neko, kaže, jao, kakav film. I onda ja poludim, to me jako nervira, jer novinari nisu gledali taj film, ne skreću pažnju na to, pa onda kad je pobedi, oni izveštavaju o njemu, i onda distributer proceni kao, pa ovo neće nikog teti da gleda, šta sad kao brazilski film, kako to u bioskopima će da radi kada mogu da pustim, ne znam ja šta, i da zaradim novac. Jako je važno imati taj istraživački duh i ja sam uvijek imao odbojnost prema tome što svi kažu da je fenomenalno. Da. Naprimjer, ono kada su čekali redovi da se gleda Flash Dance u Sava centru, ja iz principa, iako sam bio klinac, nisam hteo to da gledam, gledao sam ga 100 godina nakon te lekcije, jer me je užasavalo to što se svi lože na to. Meni se to sa muzikom dešavalo. Da. I sad to je preglupo, ali prosto sam takav. Tako da, verovatno imam i ja neki malo taj poremećen odnos prema svemu tome, ali vratim se ja tome, ali u tom momentu kada ovo je genijalno, ovo moraš da pročitaš, ovaj pisac, ovo je ludilo i to, ja pročitat ću kad mi dođe red. Volim da ono, odem i da uzmem nešto što ne znam ko je, ok, ako ne valja možda neću završiti, ali neverovatno kakve sreće ima, to je kao da postoji neka vila, da kada se osmeliš da ono uđeš da gledaš nešto, znaš pojma šta je i naprimjer dolazi iz Burkine Faso, jel da ne kažem, da ponovim istu državu koju si ti rekao, ovo, dakle, neka mala kinematografija i onda pogledaš film, režija i Driza u Dreogo i kao odlepiš kao kakav film. Ili odeš na letovanje i kupiš knjigu u Istri koja je objavljena u nekom malom tiražu samo zbog nekog fonda stimulacije EU mladi pisci i odlepiš na priču, na pisca, na ovo. Tako da treba malo, bez obzira na nedostatak vremena, preuzeti rizik i okušati sreću. Ono, hajde da vidimo šta je ovo. Pa okej, skuliraš ako ne valja. Nećeš pisati domaći zadatak o tome. To radiš za sebe. Ali meni je to, na primjer, interesantno da otkrijem, istražujem i da ne slušam ono što mi drugi savjetuju ili ne, barem ne odmah. Šta ja već zamišljam? Ja već zamišljam podcaste koje bih slušao na tu temu kada su naši festivali u pitanju. Zaista, znaš, to bi bilo sjajno. Znaš, recimo da fest ima svoj podcast gde se bavi, ono, izbacuje o filmovima koji su u selekciji epizode gde različiti ljudi govore na tu temu. To ne mora da košta mnogo, a može da se uradi dosta jednostavno. A kako da ne? Kako da ne? Mislim da je to jedan od formata koji ljudi dosta konzumiraju danas. To može da bude zanimljivo. Kada govorim o tim selekcijama, već evo na samom kraju, zanima me koliko uopšte slotova ima ukupno, koliko filmova ukupno možeš da se pusti na festu? Ja ne znam, koje ukupno? Pa da ti kažem, znači ti možeš da doguraš i do preko 100 naslova, možeš da ideš 140, 130, optimalno negde, brojka sa kojom se baratalo na početku je bilo tako negde 80-ak filmova. I međutim, ukoliko uzmemo u obzir svu tu šarolikost publike i šarolikost onoga što zadovoljava određene grupe, ja mislim da fest treba da zadovolji i one koji, čiji ukus zaista manjina manjine, onda mislim da je to negde oko 100 i nešto naslova optimalno. U kom trenutku program počinje da nastaje? Je li tokom cele godine ga praviš ili čekaš da... To je teško pitanje. Dakle, postoje filmovi, evo na primjer, ja se sećam evo šta je bilo skoro taj slučaj. Aha, Luka Guadagnino, Call Me By Your Name. Aha, da, okej. To je bio Sundance, pa je bio Berlin neki off program, zato što zbog toga što je film već bio prikazan u Americi na festivalu, onda to ne može da uđe u trku za Zlatnog medveda. I, dakle, ja odmah kontaktiram, da ne pominjemo inostranu kompaniju,
kao ok, važi, ali upravo je uzela ova kompanija za vašu teritoriju i hajde dogovorit ćemo se za sledeće izdanje. Pazi, to se dešava u februaru, ja imam mogućnost da ga još stavim na fest i onda ja živim godinu dana sa tim da taj film imam za sledeću godinu uz informaciju, ne sekirajte se, neće biti kasno. Naravno, taj film posle James Ivory dobio Oscara za scenariju, ima nominacije i ovaj mali Timothée Chalamet i ovaj ono, i to je sjajan film, to je genijalan film. Muzika je spektakl. Koja muzika je spektakl. Takođe, spektakl i komponovana za film i ona koja je iskorišćena iz 80-ih, ono, italo disco, treševi neki koji su ovde potpuno dobili jednu novu dimenziju. To je, na primjer, taj Luca Guadagnino je neverovatan i sa ovim novim filmom Bones and All, taj čovek je, uopšte nije priznat koliko bi mogao da bude, zato što niko ne vidi šta u stvari taj čovek radi. On se izražava svojim filmovima sa ciljem koji nije uopšte prva lopta. Nije, ali nema veze, to je možda moje opet subjektivno što bi ja nametao to drugima. Hoću da kažem, eto, na primjer, taj film je čuvan bio godinu dana da bi se prikazio na festu, bez mogućnosti da uopšte posle uđe u bioskopsku distribuciju. Mi smo ga kao kinoteka, mislim, posle prikazivali nekoliko dana, sve je bilo puno, naravno, u to vreme bio veliki hajp oko tog filma. Ali to je skoro neki, znači, odgovor je, nema pravila. Da. Dakle, da, čitave godine gledaš nešto. Ja sam imao te neke greške da kada pogledam nešto spektakularno, a nije prva lopta, iza njega ne stoji poznati autor ili ne znam nija, podrazumeva neki celebrity cast, i onda se ima ispričan kako to je genijalan film, onda to neko kupi, jel? Da, da. Sada kada me pitaju šta ti se dopalo, ja kažem ma ništa, ili kažem ono što je zasigurno znam da je već neko kupio ili tako, i postoje ti neki zaista biseri iz ovogodišnje produkcije koji su genijalni filmovi, ozbiljno genijalni filmovi, i to me jako raduje zato što prolaze za sada ispod radara i nigde ne pobeđuju, da, i samo se nadam da će tako i da ostane. Do festa. Da. A koji procenat otprilike programa već imaš za iduću godinu? Pa da ti kažem, ti uvek imaš mogućnost kako bi ti rekao, kada bi sada pogledali telefon, ti onda vidiš 1001 poruku, evo pogledaj ovo, vidi ovo, bilo bi dobro da ovo uzmete, evo ti je ovo, ti je cup of tea, ovo, i to je samo po sebi dosta opterećujuće, pošto često ti neko učini neverovatnu uslugu da dobiješ određeni film za fest, i to negovanje autora, i postoji dosta tu matematike. Ali ja kad koncipiram program, ja se potrudim da to bude dosta jasno onome ko se opredeljuje šta će da gleda. A odgovor direktan na tvoje pitanje je, pa ne znam. Mislim, ako bi mi sad rekao, zatvorit ćemo te ovde dok ne napraviš program, ja bi ga napravio, jel? Potpuno. Ali kako prolaze godine i kako se čovjek uči, nekada ja dođem, pogledam, kažem da se dogovorimo, uzimam film i to. Sada ne. Sada, da, kada sam 100% siguran da je to remek delo, a to je sve ređe i ređe, i obično ostavljam ljude bez direktnog odgovora, da bi dao sebi mogućnost da pogledam možda nešto bolje, pa onda da uzmem to, a ne ovo. Ali to se sve uči vremenom. To je isto sve, kako bih rekao, kilometraža. Da. Ajde za kraj, nešto što nemam običaj da radim, ali u tvom slučaju prosto moram. Navedi mi, nije bitan broj, ali recimo za našu dragu publiku koja je zainteresovana da pogleda neki dobar film, navedi mi, ne znam, nekoliko filmova koje misliš da su ono evergreen u smislu kao all time greats, tvoji lični, znači me zanima ukus, da. Sa ovih prostora i uopšte, i nešto što bi preporučio iz ovogodišnje produkcije. Ok, iz ovogodišnje produkcije neću ništa da preporučim, pošto bih preporučio ono što će biti na festu, a okay, to bi onda čuli distributeri i kupili, i onda za razliku da uzmemo malo pravo i da platimo malo, platili bi njima više. Okay. Dakle, to zaboravili. Okay, a što se tiče ovih stranih i domaćih filmova, evo,
Pa recimo da, i pored toga što postoje oscilacije od filma do filma u karijeri jednog autora, reći ću autore. Daš. Dakle, ne znam, sad naravno Godard, pošto kad budem ušao na posao vidjet ću njegovu veliku sliku na ulazu u kinoteku, sasvim sigurno Godard, rana faza, ajde da se ograničimo na to. A, Bertolucci, dakle, to, i to ne samo 20. vek ili Sanjari, ono što je mlađoj publici negde prijemčivije, već obavezno konformista. Mm. To je, na primjer, najbolji film iz njegovog opusa. E, pa šta znam, sigurno kad smo već kod Italijana, Fellini, mislim da bi bilo suludo da sada pored ovih Evropljana, ne kažemo Coppola, na primjer. Za primjer, malo pre sam pomenuo James Ivory-a, ja jako cenim i volim James Ivory-a, i to ne samo kao scenaristu, već kao i reditelja. Mnogo je autora koji zavređuju da im se pogleda celokupan opus ili ono do čega možete da dođete, a danas može da se dođe gotovo do svega, jel? Da. Pazolini, svakako. Meni je Fassbinder nešto što osjećam, razumem, volim. To verovatno ide dotle da čak volim ove filmove o Fassbinderu koji su snimljeni, koji su dosta, dosta dobri. Menzel, Petar Bačo, Polanski, sve su to autori koje prosto je neophodno. Ajde kažemo da ovi koji su među živima, Sokurov, kada su ruski reditelji, Andrej Zjegincev, znači to je ono nešto što je najbolje što nudi, što nude naši savremenici iz tog dela sveta. Ako smo već kod Rusije, tu je i mladi Kantemir Balagov, Sokurovljev učenik, to se nekako tako šarmantno vidi u njegovim filmovima, ali je svoj. Pa mnogo je autora. Ja sad kad bi krenuo da nabrajam, mogu bi nabrajam do preksutra, šta je sve fenomenalno. Što se tiče domaćih autora, pa mislim, manje više to se zna, ali postoje ti neki filmovi koji su možda zbog tog raspada Jugoslavije ostali pod etiketom, ne znam, Jadran filma, Bosna filma, pa nisu toliko prisutni na domaćim kanalima, pa su ljudi možda te neke autore zanemarili. Ne znam, ako, eto, na primjer, Nikola Tanhofer, pomenuli smo tog Šibu krvavca, apsolutno svakako. Puno je, ali mislim, kako bih rekao, toliko je, ne znam kako, ljudi koji nisu gledali Žilnika moraju gledaju Žilnika. Da, Makavejeva. Koji nije gledao Maka, mislim, to je negde pod broj jedan. Da. Mak pod broj jedan, da. Mislim, to, ne znam, ja čak mislim da nije greška gledati bilo šta. Mislim da to nikako nije greška. Evo, od ovih domaćih filmova poslednjih godina, evo, Milica Tomović, Kelti, to je film koji se po meni istakao iz ovogodišnje produkcije, to je izvesno Raša Andrić. Leto kada se naučila da letim, to je bez puno razmišljanja najbolji film. Da. Iako je deči, mada i to diskutabilno da li je deči, šta znači deči film. To je velika onako, tema, da. Nisam ga sreo otkako je uradio taj film, mi mojišli smo se u Puli, ali ne znam da li je slučajno ili namerno, ali sasvim je sve jedno, bez obzira na to kako je to štivo koje je ekranizovano i šta je uradila Ljubica kao scenariskinja, to je jedan film koji ozbiljno korespondira na mnogo nivoa sa različitom publikom, i to je onda odmah pobeđuje svu moguću konkurenciju. Dakle, ti ukoliko želiš da ga gledaš kao dete, kao film o tome da li će ona prvi put da se poljubi ili ne, bez problema pratiš ceo film. Ukoliko gledaš film kao odrastao čovek koga interesuje ta neka tema pomirenje, da, ti bez problema gledaš to. Može da se čita zaista na još pet nivoa najmanje. A to su ozbiljne stvari. To su ozbiljne stvari. E sada kad imaš tu krinku deči film, ono, film o odrastanju, to nije prvi put da gledamo takve filmove, jel? Da. Ti imaš filmove koji su to kao prvenstveno namenjeni mlađoj
mlađoj publici, da mogu kažem populacija, to kad čujem poludim populacija. A koji su stvari mnogo, mnogo više od toga. Da, da. Da, dobro, mi smo imali jednu celu epizodu posvećenu. Eto, da pomenem, kad sam već pomenuo Milicu Tomović, ovog Rašin film, rekao bi film koji onako iskače, a koji je takođe Made in Serbia, Dušan Zorić i Matija Gluščević, Da li ste videli ovu ženu? To je film koji će u narednom periodu sasvim sigurno da mnogi obožavaju. Sjajan film i ono što je možda još značajnije jeste nagovešte tog jednog autorskog dua. Ja bih volao da oni nastave da rade, zajedno, jer mislim da se savršeno prepliću. Ali u svakom slučaju dva sjajna autora od kojih možemo da očekujemo nešto u budućnosti, pa jesu tako završimo Zagledani u budućnost, Matija Gluščević i Dušan Zorić. To je to. Hvala ti puno, Kuća. Hvala tebi. Ne znam koliko je sati, ali postoji mogućnost da sam zakasnio svuda. Hvala ti puno na vremenu koje si izdvojio. Na trud. A znaš da je kasnim? Sastanak sa komšijama iz zgrade, treba da organizujemo nešto za zgradu, a predsednica zgrade mi nije konstrakta, već neko drugi. Dobro, dobro, ništa, nadamo se da će predsednica zgrade, ili kako to, stanara? Ne znam kako se to sad zove, ali ima neko bombastično ime, upravnik, ovo ono. Dobro. Oprosti nam, molim te, zbog ovoga, šta? Predsednik stana, predsednica stanara. Predsednica stana, predsednica stanara, oprosti nam, molim te. Pozvaću se na titulu. Molim te. Hvala ti puno još jednom. I to je to, stigli smo do kraja. Hvala tebi, super, čao. Ćao.